Kakav imaš biceps, pa nemaš. Hvala, hvala, hvala. Kakav biceps imaš, brate, a biceps tu imaš, ej. Što imaš biceps? Pa nemaš. To ti je sve od proteinskog piva, brate. Pa da. Paži, legendo. Od kog piva? Proteinskog. Aaaa, brate, svaka čast. Da, da. Još da imam nešto za narast, jebi ga, pošto sam 1,53 m. Imaš, brate, travarcu. Travaricu. Brate, iskreno... Ne znam šta bih ti rekao. Jeste. Žao mi je što si toliko nizak, brate. Ne, žao što sam 1,32 m. Rekao sam ti da skačeš stalno, ali ti nisi teo. Moram na šipku, brate, uvatice i da se... Malo da se razvučiš. Da razvučem. Svaka ti čast, brate. Ne bi se svako borio sa time kao ti što se boriš. Figa, život je borba, mora se. Život borba. Ne, to nije samo prosto jebi ga, nego kurac, kurac. Kurac, kurac. Rekao sam da živite. Kurac, kurac. Kako ga je rekao, brate? Ja sam krenuo da vrištim odmah, brate. Odmah pljujem po monitoru, brate. Nightbota, Nightbot. Što imam Nightbota, nemam pojma, ali ga imam, brate. E, nemoj da mi zevaš sada, brate, odmah se skuva kafa, brate. Kuj zeva? Kuj Zoran? Smajem se što gledam. Kuj zeva, bre? Kuću li? Kuću mu je tatko napravio, ona gotovo uživa. Živi ti. Kuću li? Kuću mu je tatko napravio, bre. Gdje si bude? Znate za klip? Dragan, tu ili je? Koji ga traži Dragana? Brže, daj ga ovamo, brže od rabotu! Ne znam. Aha. Nema ga tuj. Jeste. Gdje si ve Cvetko Twitch, bej? Oooo, vrate, šta ima? Kuću li? Kuću li? Kuću mu je tatko napravio. Ona gotovo uživa. Čekaj da vidimo detail, ovde je sređeno sve, ali tako, tako je, tako je. Čekaj da dodam, puknem jednu travarcu. Customization, brate. Subscribers, samo za subscribere ovo mora biti. Da znate. Brr, brr. Šta ima Darko Pešić, kako je, brate? Milisave? Čekaj da ti dam ovde. Ou, kako beš ide to, brate? Ha, moram desni klik na tebe, a. Evo vidiš. Nikola Živšević, poz. Jopi, čao. Moj spasi, holme se, ja se preselio, nisam pisao na mjesti već jedan dana, gledam svaki stream dok... Čako je, bre, jopi, be, idemo, be. Belzar, what's up, man? Duvaj ga, duvaj ga. Haha. Nisam pokušao da saznam, da li je istina da ćeš ti u G2 da ideš? Brate, nemaj da likuješ ovde bez veze, te stvari razumeš, nije, brate, u redu, nije lepo prema drugima. Znači bi bilo da uđem u Q za Navination sad. Ti igrao juče Navination? Ne. Ti? Jes. Uveć nešto. Da li se gleda... Jesam. Kako me... Jesam. Igrao sam, brate, mislim da sam igrao dva gema možda. Jesi to bio oba? Jedan sam izgubio, jedan sam pobedio, ja mislim, brate. Ancient sam igrao i da, jedna od mape bila Ancient. To ono protiv naših, to sam, ja mislim, gledao. Gije rekao da si toksičan. Ali, brate, ona je već... Pa dobro je rekao, zato što ja sam toksičan. Ja ne znam kako smo mi ono izgubili, brate. Oka ste loši. Holmes, može pozdrav moju devojku Kristinu. Pozdrav za devojku Vladimira Komatine Kristinu. A brati spada elektronis, upada
Holmes kao novi in-game leader. Bravo, duvaj ga, duvaj ga. Koja ti je to mapa, Holmes? To je Y Prac Arena, brate. Pa da nađe meč. Moglo je. Evo sad ću naći 3, 4, sad. Neprijatna tišina, brate. A, zato smo se okupili, ja zaboravim. Da, nas smo se okupili. Okupili. U velikom broju. O radijatoru! Za 16 ribara! Jel, tad prvi sam gledao teklim, čekaj. Ja ga imam pustit, brate. O radijatoru! Za 16 ribara! Radijator sa 16. Če bro, po mnogo me... Ovo je znak, znači. Holmes, može, pitaš svojketa kad će podcast sledeći. Jec, brate, piši tamo. Idemo s fani, ja u podcast. Crtica. A sa kime je samo da bude podcast? Baš ne znam sa kime. Džega je Spidijas. Ćao, Marko. Miksa, dozovi se pameti sad za te stvari, banovat ću te. Znači, za početak time out, pa posle vidi šta. E, tako da znaš. Ma bre, Blade, nemoj se primaš, brate, viš da trole lik. Gospodin Holmes, ali koristite igri su pod imenom Aimlab? Ne. Rekli su mi neki izvori da je Deki najbolji igrač između Vrežina i Novog Sela, da li je to istina? Nije Novog Sela, nego naselje 9. maj. Kanibale, pozdrav. Evo, dva pitanja svojke sa mnom podcast kaće. Da znaš, piši tamo 2, 4 do 6 do kraja streama. To je bila opklada, kvota 1.17. Čekaj, u radijatoru sam, brate. U radijatoru, za 16 rebara! Daj da gi nazumbamo neki bro DKB. Daj, nađi meč, brate. Da li razgovarate sa mi? Može, nema problema. Šta treba? Da, može. Aaaa, stavio sam knife umjesto knifex, brate. Čekajte, ljudi, čekajte. Nije knife, nego knifex. Samo sekund, momci, samo sekund. A bit će i knife, bit će giveaway-ova čim bude postao milioner. Sa 16 rebara. Bubanj je najjači, brate, ja sam tamo išao u školu, Dimke. Evo još jedno pitanje, EBR, to hoćete svojke zvat na podcast? Piši 3. Pozdrav, kako ide popišivanje po glavi, popišuvanje, brate. Kako deci maj, to je novo tarema, šalim se, brate, si normalan, brate, pa ja dok sam bio nišao da bilo novo selo, brate, ne nasilje, deci maj sad. Beži bre tamo, te žvajznem, bre, jem put. Jem put kad te žvajznem ja, he. Pustim, pustim. Ljudi, u Q smo 13 minuta. 13 minuta smo u Q, ljudi. Hoćemo da resetujemo ili nije baš pametna ideja? Ostavi ga, bre. Kako hoćeš, aj sli, aj sli. Ostavi ga, nemoj mu travarcu puknut. Puknem jednu travarcu. Poništim. Kak će bila? Nikoga, nikoga. Uf, kako volim leto, brate, pa ovako ruka kad... Da se lijepi, pa puno za... Da se zalijepi, jebem li ga u familiju! Brut pije, ja ga treznim, brate. Brute, ja sam taj koji treba da bude pijan. Ti treba da nosiš. Evo ga, Beli, kad će podcast? Nemoj pit, ne volja tu. Nemoj pit rakiju na X, jesi normalan. Nisam... Nisam, šta nisi vidio sada? Nisam normalan! Brate, kod starog Mergera sam ja živo, brate. Znaš šojka gde je, da te pitam ja. Kad ide podcast sa tobom,
Homelse, evo tu. Još jedan. Evo ga, još jedan. Mats Homels, brat. Ja si ti veše želje. Koliko imaš sati u igrici ako ti ne smeta da kažeš? O, kao da pitaš ženu za godine, brate. Pa, sreći ću ti, brate. 14.000 mislim tako nešto je. Biće giveaway čim svojke pozove podcast, evo brate svi ovo, razumiješ? Krak Petar prvi, to stamo sam išao, druže. Jesi ti bešao žene? Jeste, udat sam. Evo i Peli pita, kad će podcast, brate? A to je, brate, neodređeno, možda pitaju za svoj podcast neki, brate. Kenny nije mrtav. Da, da, evo sad ću mu kažem. Peli, molim te, bolje pitanje, treba nam... O, evo ga neki super flik kaže, kad će podcast sa Svojketom, brate, mene pita. Kad će me zoveš, brate? Evo ga i moj brat, ili pita kad je podcast, to je 4.06 smo premašili, brate, isplatite me odmah. Gde si, Chile? Šta ima, brat moj, kako si mi? Kaže, sutra. Petre, kakva su ulaganja u srpski CSGO? Trenutno ulažemo Prasiće i Piliće. To su dobro ulaganje. Odgovori! Šta bre? Kaže, Petre, kakva su ulaganja... Ha, ozbiljno oće, čekaj sam. Ozbiljno odgovor. A, pitaj me, reći ću ti, brate. Došao si na pravo mesto, kod mene nema... Na pravo si mesto, kod mene nema laži, nema prevare, vati. O? Koji su stikeri naka, koje godine? 2015, brate, ja mislim. Daj neke MSL-ove. O, gledaj, kad će svoj zapravi podcast sa tobom, Tony King, 81. Pitajte još. Evo vidiš, sami od sebe pitaju, brate. Akceptovao sam. Super, lošni pospos. Gde si, Siner? Ne, Mr. Edward. Halo? Auuu, pa ne ove ljudi, pa ja nisam siguran da imam dovoljno energije za ove. Čekaj da... Sutra podcast za Homesa. Overpass ba... Vertigo ili Overpass, vrati? Ko se boji visine ovde? Ko se boji Vuka još? Oni banovali... Juk su banovali oni, be, dečko. A Vertigo? A, be, koliko si bezglav. Bezglav. Bez glavo su zelene, banuj train bre. Carol, brate, igramo proti Carola. Ko je ovo super flik? Limeni. Ko? Limeni. Vi imate, brate, premiume, momci, jeste vi svesni, brate? Tako je Limen, brate. Jeste vi svesni, brate, da imate premiume? Premiumove. Ja sam danas odigrao zadnji premium u životu, tako da... Da li zvani Ancient, momci, ja bih savjetovao Ancient, iskreno. Brate, iskreno. Znači da zvani. Šta hoćete, ne, šta hoćete, ajde recite. Ne, šta hoćete. Brute! Evo šta proti ima najviše... Kaži mi, brate, šta? Moramo da pitamo bivšeg repera, kaži. Pa god hoćete, Dust. Dust hoćeš? Šta hoćete Dust? Ko je za Ancient, ko je za Dust? Brzo. Ja za Dust. Dust. Ooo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 o
iskusna, ili? Znaš da će nas jebat sada likovi, svaku rundu 3 lover jebu nas. Pusti se, pusti se. Znaš šta se juče desilo na desu? Chile, zaradio si koronu, a? Šta se desilo? Kako si mi, brate, simptomi? Niste bil tu. Sinner, dobro sam, brate, ti kako si? Ti ste pratil taj game. Sam bio u mogućnosti. Nisam bila tu. Desio se... Put se desio. A, to je to, znači. Sutra... Podcast, da. Pa kaži, Vladimire, nek, šta te interesuje tačno, to mi reci. Ćao, Sale, poz. Kada će podcast sa Vučićem? Aute, bra. Evo, Matija Krstivojević, brate, samo što je ušao na stream. Ćao, Petar, imam jedno pitanje za tebe. Kad možemo očekujemo podcast sa Svojketom? Morate njega da pitate. A da bi me pitali, mora početi streamujem, brate. Tako je, sad idemo, preći ćemo na pitanja. Kad će Svojke, da li streamuje, kad će i zašto ne i zašto sada?
Pozdrav Leksinčani za našeg brata Nisliju. Reuma bate. Tamo nešto da lečimo reumu be. Koji Zoran be to je be? Na kom kanalu je podcast brate? TV 1000 posle 12. Bolje svakim danom, a? Ajde, brzo se, brzo ni se oporavi, bate. Pičleme? Kude si be pičleme, be? To je član na moje pleme, ovaj brat pičleme. Koje veće sviramo pembe? Brate, danas sam posao gledam stream od jučer, gledam malo tvoj chat i svi pišu gde je Deki, kad će se vrati Deki, a niko pita ka... ovo si lepo rekao, brate. Svi pitaju za Dekija koji ladi jajca tamo negde u Grčkoj, a mene, da li neko mene pita ja šta sam ja, brate, kako sam ja? Niko, a? Paki predlog za nož do 300 evra. Paki predlog, kupiš nož do 100 evra, meni 200, srećni ti i ja. Šalim se, do 300 evra, to je ozbiljna, brate, cifra. Ozbiljna cifra, zavisi koju animaciju voliš, brate, koji nož. Uzmi, možeš neki talon, neki nešto, a? Moraj, koji karambit možda uzmeš, nemoj da bude samo iz mulja da si ga vadi onaj... kako se zove... Safari Mesh i to. Koji Zoran, brate? Jeli bez vesti samo ime baviš ili imaš šljaku preko dana pa uveče stream? Brate, danas sam istovarivao neke šljako blokove, ja i Paje i Jare. Šalim se, ovime se bavim samo, igram profesionalno Counter, trenutno je off sezona, to jest, kako bih rekao, Player's Break. Inače igram profesionalno i stream je kao razonoda. I tu uzmem otprilike, razumeš, još nekih 7000 eura na dan i to je to. Gradim kuću sad, to jest, juuu, ali sam ih se obalio, brate. Ovo će da vam se desi sad. Gdje si dešao? Danas sam, brate, Boban Rajević piroman. Volio bih da znam kog čekamo, brate, samo da vidim ko je taj. Pa gospodin... Nije reper. Gospodin Kaster. Nije reper. Jel pravi svojke, brate? Ispravno se kaže sa svojketa. Au, brate, šta mi je svima? Pa nema me pucaš, Karole, jebote, ono. Jebote, Karol. Karol se infiltriralo se ono sa Augom ovde, razumeš, i poliva. Need more DM. Imaš na YouTube kompilacije svih animacije, pogledaš to, vidiš šta ti se sviđa, pa onda odeš na CSGO Stash i pogledaš sve koji skinovi za taj nož. Eto, Miloš Đokić, lepo, brate. Lepo kaže. Marko Ćurčić, poz, brate. Kurac, brate. Za koji tim igraš ako igraš? Igram za iNation. Kad će hub neki volo... Pa, brate, za hub, mislim, razumeš. Kad hoćete hub da igram? Ajde, pitam vas. Dok mogu da igram hub, brate. Sad će major kvalifikacije za 10 dana, brate. Kad hoćete? Pitam vas kad vas pitam najnormalnije. Kako peva gospodica, baš lep glas ima, ali nekako kao da ću menstruaciju da dobijem od ove pesme. Running. Stenje mi, malo mi tu dođi, dođi bre. Gdje ga je? Vataj ga, gledaj ga! Nice, well job. Iskreno pobedio sam. Ribolovac iz Amazonije, Brazila skin, brati. Au! Ribolovac. Čekaj, gasim ovo. Samo sekund. Switch može. Switch. Volume 0.6. Jo, koji sponovi, brate, za duže. Momci, jel može duže? Duže vam, spreman vam je entry flash da kokate. Ja ću proći odmah kapito, imam. Vas dvojca na B, imat ću vam flasheve isto, ali za kasnalo. Dobra, fit. Odmah prolazim kapito. Idem ja, plati to. Idem kar. Spreman flash. Dva flash. Ideš jedan u levo.
Mogu kraće da prođem. Duže, dva, još, dva. Još dva. Desno ti, jedan plava. Mogu i kraće proći ovaj. Hvala ti svojki. Dva duže ljudi, bomba tu. Bomba. Mid zadnji. Oba. Propet. Oba. Reci svojki tu da zajedno su Dream Team i da gledaju arenu. Mnogo samo zbog njih veliki poz iz Makedonije sa ljafom. Mislim, razumio si, brate. Pale duža. Pozdrav za Makedoniju. Levo bit, levo bit. Xbox ali, a? Živ. Ne znam. Dobro, otačao, otačao. Koji je ovo smog, druže, za mid? Mid 2. Xbox 1. I mid ima. Još dva, još jedan mid, širi se te. Kao mid. Bravo, još jedan je bio Catwalk. A te je bio, brate, pazi kraće. Lover i mid. Iza kut je lik i lover. Na šemku iza. Kut je lik, Xbox, popao se kraće, još jedan mid. Ima ga prvi. Neeeee. Kraće ovo, što je ovo, brate, ovo je seo malo da se... Imate MQ ovdje. Tu za MQ, uzmi MQ. Leto lik, brate. Ovo je MQ u CT-u, MQ u CT-u. Uf, kako si mi digao pritisak sad, brutu, brate. Auuu, pratiš me samo da mi ukradeš ovo, brate. Ne fali, kako. Možda te tepio. Eto, brate. Bih u defu i... Gledaj, brate, ovaj tamo odmorio i ovaj ovde, gledaj, naslonio se malo. 74, ja ga ruim ga. Jurim ga da ga šibam, ti ga ubi. Eee, vati. Ja molim, udao lover. Još sam na 144 Hz, nema, vrate, teško je. Previše novaca ide na gudricu. Šalim se, nisam uspio da kupim ovo, bit će bože zdravlje. Spremni flashevi za duže. Lik mi dao glavu. Ide entry. Iglom, brate. Mi se prdaš? Su mogli kraće. Mogu kraće, da. Tuna nijem. Hvala sam vam tome kraći, uzu sam biti. Hvala tu imam. Ispod dužnika. Ju, swifter, mi doće da širi, ja mislim. Ja sam ti je platao. Na zumbo sam ga kokjera, vrat. Jedan kraći, jedan kraći imam jedan flash za tebe, brate. Če, slova kadavre, zve. Raširila dva. Kor pazi. Ide ti flash. Hoće ti flash izda. Svojić propalica. Koment... Molim te prema Svojiću, Svojić mi je prijatelj i saigrač u meču i sve. Molim te poštovanje prema njem. Neću da te sada da ti lupa bilo kakvu sankciju jer smatram da si dobar čovjek. Da se svesti da si pogrešio, inače posle ide. Ani, dobro. To ćem ja flashe za duže. Palit ću top mid. Palimo oba. Pali moje telo, pali top mid. Pošao entry. Neko izašao, daj mi bursa plavu. Protirao sam mid odmah. Ide plate. Hoći smokujem ili ostati da se... Smokaj, smokaj. Top mid leak. Tunel leak ide ka loveru. Dobro. Flick. A? Mid, ja. Evo ti brate smok. Paš ja mid. Gdje? Evo mi smo ovdje. Smo li kraći? A ubijam ih sve na video popušti. Ne vidim tu. Mogli su kraće proći, da. Nisu mogli, šalim se, mogli su. Evo ti flash za lover, ajte. Daj. Top mid. Dobar flash. Ja znam šta sam probao, jesi vidio flink? A brate. Jesi vidio šta sam probao, molim te. Hrvat, brate. Da dropujem gore smoke i da puknem u njega da ti ga dodam tamo. Šta sam ja probalo, brate. Čemo duše uzeti. A me razumio neko, ne, a? Tebi pričam, bre. Ostavite mi čoro. Čoro. Od mene jedan. Palio sam to. Pošao entry. Pošao još jedan. Imaš to? Išta. Mogu se kratiti. Flash za lover. Možete prvi smoke. Na timing neki. Pa das. Pa bole se. To je zakasno duže. Možemo ostati izvan 3A, brad. Hoćeš flash za mid, brute? Aj. Treba se mi što sam... Kao flash. A bole se. Da sam flash kraće, samo da vidim.
Ljudi ništa. Prvo daj dođe tu. Tu je jedan. Eto pa još jedan. U, još jedan. Prešao se. Raširio je. Još dva ovdje. Jedan pola. Pogodio si ga mnogo, brate. Plače od polova. Izgor dva. Jel sam. U, izgor u svoj vatri, brate. Midi kraći. O, kraće lik. Mid ovaj bi Xbox. Svoje vatri mučenik izgora, brate. Pa vam je FPS, brate. FPS? Aj, jo, brate. Ćao, Amra! Ćao, Amra! The market, brate. Idi kod ovog me kupi kod... Sniper sad igra, da li ću pravit? Mi te uzmi, brate, kod Šenka. Kucaj tu Balkan skinovi, vidiš? Naš čovek, brate, mislim, odakle si zavisi, ako si Srbija može, ako nisi... Nemamo... Platni sistem. Odkrišo, staj, dobro. Ajde. Jam, be. Pa. Osam flash, jedan iza tebe. Nemoj. Treba mi jedan pomoć ovdje, mi da dođe. Ajde, ajde. Držimo Fugo, samo spremi se da pikuješ desno. Idi, jedan izašao. Drži svoje desno samo. U fejdu su. Lord, jedan. Pao, jedan. Još jedan mid peta. Nije raširio još. AWP, AWP tunel. I bomba tunel. Mid jedan. Ne, scout, scout, izvini, scout. Scout je mid bio. Ren je short bio. Ne, jedna baci slučaj. U tunelu su dva lika ljudi ovdje. Ne, dobacuju, brat. Dobacivke rade. Otiro sam KB, brat. Korni tunelik, pazi, mogu da te pikuju. Dobro, pikam na tvoj. Pikujete scout, ovdje svi ljudi. Rade neke dobacivke ovdje, brat. Tu radili momci, brat. Ma da viš šta se suma pre na dugom. Beta asistencija, može, krenuli smo, ajde. Ne, nego dajem mu zakasnilo flash da izađe, flash pogodi vrata, zaplaša njega, ovaj se zagleda u smoku i ja ga ubijem, brate, lik mi rame pokazuju. Idem, idem duže ja. Ajde. Savi moje telo, savi, savi rame. Mislim ništa vidio, suje svet, može. Tu se desno budu. Flash jedan, drugi, treći. Ništa, no? Mislim da nije plava. Mislim da nije, brate. Nema short ništa, može sad da prođe. Može sad. Ti znaš, kad ja mislim, brate. Lover, jedan. Jedan ka Xbox. Vidu short. Imaš flash da mi daš, daj mi flash oba, oba. Ide ispred. Nisam toliko baš odmah mislio, ali nema jesi. Tu je lik. Ja sam. Počeo sam dole. Oči izvođu, brate. Da, još jedan. Veo sam. Gdje se lik, brate? Šta učini, brate? Xbox. Bomba, top mid. Držim mid cross ovdje ja. Mogu je kraće da bude već. Gdje sam jednog. Držim B. Bito sam pogodio neće. Opet idem duže da se borim. Boli ova bol. Igraj pobedi s kobas. Srati. 1.49, molim te brate, flash. Već stanju. Eto ga. Bravo, legendo. Drugi. Ništa, ništa drugi. Raširio lik, pao jedan. Trpaju i oni brate, sve za jebancije. Ovo kraće prođe. Važi matori, sad kad ti sakrijem ovaj kalaš preko ograde, sad ćeš da vidim da ti... Če! Ne! Spon sam. Top mid lead. Spon sam, pustio sam B ljudi, nije ništa bilo. Mid ja može ući sada. Gledam ja mid. Da si njega ubio. Ne, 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 izvini, brate, pogrešio sam. Oni su mogli u lower. Mogli su, da. Ispred dužeg ti jedan, sigurno su, flik. Čekaj, čekaj, overam top mid. Ne vidim top mid. Nemo ovu mid. Pasi da nisu B ušli. Mogli su Rambus, Rambus short. Rambus short. Pao jedan. Još jedan side, oba, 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 oba. Uuu, šire, šire momci, brate. Mogli su spusti side. Mogli su. Ide, ide prozor svoj. Ide, side leak, default. Nema donacija na PayPal. Ima, brate, imaš dole, Stream Elements je ovaj
Otvori tamo... Sniper za mjegu, drugi. More info za... Za stream dole, bre, u opisu, brate. Dao sam ti, uzmi, uzmi. Na meni je bush short neko. Klik! A? Uff, ništa, ništa, brate. Da? Ništa, ništa, moram da... Top mid lake. Daći ti smoke iza leka, svojke. Top mid lake, ja. Xbox. Jedan lover, jedan top mid za Burić. Daj su flash mid. Flash mid, da li? Možda je izašao lik. Možda imam flash za tebe, pa svak flash. A odatle sigurno neću, brate. A ne, prišao sam ovdje. Mid the best smoke. Mislim da je ovo fake news, brate, da će dođu kraće. Da, da. Hoće biti kraće, vjerojatno. Možda se kriješ, kriješ u busu, da rizikamo, a? Da li vatru za CT? Hoće piku, ja mislim. Hvala mid, jedan. Nice. Još jedan mid, bez smoke. Ne znam šta je ovo, brate. Držim samo cross. Ne vidim ništa, vrati se, pet ne vidim ništa, ništa tunel. Prvi smoke. Imam flash, kruci. Daj, oni flash. Šire. Ili iz tebe. I su beli. Možem rampu, brat. Karol, brat. Karol me... Pendrekom. Ja drop jedan. Jo, daj... Daj mu peco boost opet. Paži. Paži, šefe. Ajde, glavim, to šta. Ajde, šefe. Ajde, to ću ja duže iz ovaj... Tu je se daje fan. Pazi duže, dao sam flash. Da, držim duže. Flash lover. Lover. Ja, duže, raširio, pao. Lover raširio. Pao, lover, još jedan lover. Na Xboxu je. Dugo i posljednji... Kasno to je za kraće. U koji sam head out, budi bok s nama. Nema ga ovdje. Xbox negdje. Ne znam jel se popao. Mid, mid širi. Vraća se unutra. Ide Xbox sada. Budi bok s nama, što sam ja bačio. Ide kasnije u toku meča, ta vam posa Aleksandre. Znači mi samo što ste tu ljudi. Kad posliješ? Daj, hala. Poz Stefane, poz Kramo. Ćao ljudi svima koji mi se nisi javio, ovo je mnogo teža game. Ne vidim spisa. Kače jedan. Može entry, može još jedan. Lošu vatru sam dao. Dajem smoke, daj me pikuš. Mol kraće brutal. Nemoj. To je side scout. Daj da sam sam. Jem ja kraće, uzmite mi samo. Speed leak raširilo, palo. Kraće ne mogu. Kraće raširio lik. Jam bio kraće. Još jedan nismo duže. Kraće je duže. Ja ti imam flash za duže. Sam da znaš. Pušao sam bez kras. Pao kraće. Imam flash za tebe. Ništa ne treba. Kraće mislim da lik. Kraće lik daje nešto. Hoćeš sniper brute? Neću. Dobro. Nemoj bude, nisam te pitao, brate. Hoću kalaš da pušam nešto. Evo ti. O, I nika što se ubezobrazilo, ono hoće kalaš, brate. Si vidio? Ono se prepao. Neće dropne, ono hoće kalaš. Hoće kalaš, ubezobrazilo se, brate. Pikujem, svi se. Jednom imalo 30 fragova. Tu se, da. Tu se, lik. Da, odo ja kroz ovu. Ideš kroz to, a? Tu je jedan ispred. Kar, još jedan. Flash dali. Možda pikuje lik. Još jedan. Zašao mi idu za kal... Ne imam bombu na test ponov, brate. Hoćeš da blame-o zajedno. Nije ušao B, nije ušao B. Idemo vatra za lover. On je test spawn, verovatno. Šta može da ima taj? Ima M. Kalaš. Šigadljiva! Test spawn. Test spawn.
On nije običan Edward, brate, on je gospodin Edward. Ja... Si dobro. Odradi ga na majmu. Mog tu. Jedini baš ja. Da nikada. Bupiću, snajper i pikam duža. Evo ti brute drop, ovaj bre, boost. Ajde, ajde, ajde. Ili pet se tamo be nego. Važi šefe, idem odmah te kažeš. Pa već u top mid. Oj, kako ga posla. Mog čita ljudi. Ide smog slani, pa uzmiš drugu. Piko ću kona. Hvala, dva mid. Ne pade smog. Oj, kako mi psuju, šta sam uradio, lover jedan. Ne si čim što uradio, brate. Mogu kratro biti sada. Mogu sad. Flash daju za mid. Kje? Ale kraće. Xbox. Pao Xbox, hoćeš flash brute? Ne, ide, ne, ide, ne, slobodno, ne. Slobodno, ide. Full flash on lik, pa bi. Top mi, top. Aj, šta sam uradio na short. Važi, šefe, idemo, šefe. Važi, lege to. Važi, majzore. Pušam mid. Lover, daj neke flashe da bacim moj, a u stvari evo ćeo drop osjeća. Važi, važi broj story. Ošeš jedan. Ujujujuj. Ošeš jedan, ošeš jedan. O, jedan, još jedan. Važi, majstore. Moram da dam ovaj kje od krucijalnog značaja. Ide smoke sad. Short, jedan. Pa, dva, jedan top mid, jedan short zbog. Trče short. Trče. Stali su. Mi tu be... Tunel! Lover jedan, lover jedan, iće be, iće be. Gornji tunel, dva. Dva tunel. Dva, tuši tunel. I može jedan mi da ti... Da ti bude, brate, da znaš. Još jedan. Još jedan be. Važi, legendo. Čekaj, širića za tebe. Čekaj, lagano prvo. Slušaj me, slušaj me, brate. Slušaj me, izleteću. Ja solo, pa ćeš da gubiš u leđa, važi. Brate, ja moj EP. Znam, brate. Ja vam diglom, bole me kurac. Nećete očekivati sigurno. Aaaa. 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 Nije mogao do kola da dođe da mu jeve. Ispred, ispred lik. Zna da si tu. Bravo. Legendo. Bravo. Ono je uzelo duel polje, brat. Ono je moglo. Dao sam mu samo 26-1. Kuku. Može. Evo te, brate. Hvala. Kuno, ona saboća. Ona saboća, puša pepe. Ucit sam i s tobom, brate. Lover je out. Nije to brat, nego brut. Levo, svi se. Auto si. Evo, flash duže. Flash. Flash. Pa još jedan mid. A, lover. Mogu je plavu, mogu je plavu. A, još jedan. Neka, neka. Ide vatra za plavu, brate, da vidim. Loša vatra. Neka, ja ću, ja ću. Šta radiš, brate? Ti si na drogama neki. Save this door. Karol! Brother! Why so salty? It's a video. Može, spreman sam. Karol! Idem ja iz lovera, brate. Usla game. Ajde. Hoćeš flash petu ili na suvo? Na suvo, brate. Ti znaš da ja volim na suvo najviše. Ovdje ću ja pobjeti. Vidiš da volim na suvo, brate. Gdje ga je Edward?
Hit dobio glavu. Pao. Još jedan mid, još jedan mid, još jedan mid. Par pao. Još jedan mid bio. Dobio glavu. Ide flash, ide flash mid. Hoće flash. Koli ga, koli ga, koli ga. Oh, e, Karol. Nije valjda njega baš. Karola, zakon. Lik se... Ja, vrate, kupio sam snajper, bole me, kurac. Iskreno, boost svi se, neko mi daje, a? Pa trčim ja šut. Ja svojke voli Hrvate. Bravo svojke. Učite, gospođa, učite sa dužak. Ide flash mid. Mid scout. Evo bomba nekome. Gdje ga brute? Leeej, svi... Uuu, Karol mi ga dade. Pogodio se. Čedimo šta se desilo. Serginjo! Hvala Serginjo za raid. Nemam drugi monitor, znaš da notifikacije su lipsale, vrat. Hvala, hvala puno. Kako je bio stream, brate, premium se malo, gledao sam te malo danas, ali se nisam javio da znaš. Jer sam radio tu nešto, imao sam da sreću. Dobro, imam ga, sad ću da mu ja obisnu. Jel' bila patnja ili... Chat me! Ma lol, evo ga, DKB. Evo ga, picleve, ko je dolje s pleme od DKB. A nema, što to radi, lik. Čini, šta ste napisali to? A nema, što to radi, lik. A ne može to radi lik. Zaklo me lik je. Aaaa, vranje gaming staka. Ubijem sad na midu. Samo neke idemo tu. Momci. E? Ko me prati da vidim? Ja te pratim. Kume vrace, vrije vranje. U nama teče vranjanska krl. Kume brute. Može love, pazi. Ouu, čekaj, abort, abort. Prerano bacio majstor ovo, brati. Jedan pati. Lover! Tu je lover i dalje, žimi ti loveri. Dođi slanje. Ova gaze, brati. Dva scouta i AWP imaju. Ouu, išljam blizu lover bio. Pazi mi da nije desno. Gledaj, desno. Lova! Ima bio. Lova! Ovo, 28-2, imao je dupli pancer. Jedan u dva, nemoj da... Veruj mi kako je krenula krv da šiklja, porio se za vas drugat. Aj, full rush B, imaju mnogo... E, pa kupio sam kalaž, brat. Ajde, rush B, imam ja tec. Ajde, rugby B. Uuu, što bi ova kumara. Niko nema flash. Nema niko flash. Nema vez. Flick, baci nam prolazni smoke. Flash sad kad nazvim. Nabošću lika, nabošću swiftera u loveru, brat. Prolazni smoke, evo. Prolazni. Evo, Edvac nije swifter. Jebi ga peto, sad polako pisle. Strali. Brate, ako se vratiš ovde, ja nabodem ovog lika na platovu. Ne. Dobro je. Gledaj sad one way ove. Blizu lik. Ne, prišao da. Ali si vratilo. Evo bi trojice pa ćemo riješiti. Ajde. Uuu, fiko je. A brate, snajpuju, lik je bacio svoj. Stream sno... Ma, snipe streamuju, bet. Nešto moramo još jedan, brad. Aj, force, force. Misliš, ajde. Under da se zaletimo lover brzo, a? Under je riba. Scout ubit ću mid, može. Ajde. Ajde ubi mid jednog. Karol! Ubi lover jednog. Paše, paše to. Paše, paše. Ako prut ubi lik, idemo. Ako umram ili zaginjam, nemoj da me žalite. Puša mid. Mid, sred mida. Gasim ovo, idem. Ubra! Kraće, dva kraće ljudi! Uuu, slani, ti si razrok, dečko, 100% već. Oči ti šetaju levo desno, živi ti već. Gde si Dodo? Gde si Dodo ili si Prodo? Ko je prozor već? Klima, klima. Ovo je dazvani, je miraž. 12 puta sam umrlo. Kakva tri ušli dva, ušli dva mi, ušli dva mi. Ja pušio to. Evo jednom. Pao. Još jedan kod lovera. Lovera. Kod lovera. Pao, drugo, puš. Mid lik. Mid jedan. Ajde, dugo, drži liniju i dalje. I lover još jedan, jel? Ajde da vidimo tog što drži liniju. Jedan borbe neke, vrat, s njim. Drži. A, drži smo. Uuuu.
To ovo nije običan Edward, ovo je gospodin Edward, brate. Ajmo ljudi da rešimo ovaj rebus. Vidim duže, uzao sam mat stan, vidim kroz smo. Ajde. Sad ću korner brzi. Ja me žu. O nemojte pauzu, brate. Krivim sa igrače da smo završili ovo na vreme. Sad bih nešto napisao, ali neću. Microphone muted. Microphone pozdrav za brata Bruta iz Goražda od momka na Gevindama. A nemoj to, brate, kako mu ono ima? Just Began, ovo je nickname. Neka. Pa reka ja. To je rekao čovjek, brate, sad ne znam da li ste vi ja stvarno znam, prijatelji znam ili ste... Ja znam čovjeka, ili ste neprijatelji. Legenda, legenda li. Legenda. Veliki pozdrav za Boga. No. Veliki pozdrav za ja, brate, ovde ljude spajam, živim i sve. Biggie, jel Biggie? Just Began, brate. Microphone muted. Jelena Miladinović, evo ga, homeless on stream, sve za ljubav. Ajmo, Nikola, daj insta Jeleni, brate, idemo. Da vas spojim. Mogu vam ja da slušam. Djevojke u ljetnim hali, ja li volim? Mogu, brate. Šta hoćete? Idemo dugo u njih, vedno. Ajmo, matori. Hoćete smok? Ne, evo ti flash. Ostaj tu flashe, daću vam ja, Peter flashe. Daću vam ja flashe, ja sam Bater slani. Ošao jedan. Flash za mi, pazi mi tuži 100%. Ošao jedan. Na vreme smok za korner pada, brate. Nema. Kasno smok za korner na Kosovo stiže. Kar, Dinko van. Dinko van kara. Pao. Od svega, brate, ovo na bode. Ne vidim. Flash dao. Skačem u vupu. Ćemo double smoke dati, sam double smoke. Uuuu, koji daješ smoke? Dobri. Ja dajem. Dobri. Sniper još jedan, dao sam bliži, loš. Loadam. Ja, daj, gde sam umro. Gde je lik? Saj, ti za visoke headshota. Tu ti je. Neee. Piko je dugo, kod Borića. Bravo. Svojki imaš neku bombonu imaš da ćeš nekaj neku. Žvakicu. Ovako se žuje. Dure. Dure. E, tu je jedan duže. Kako sam dobro gledao svoj game? 13, brate. Evo veze, brate, idemo dalje, bitno da je game. 10 po 10. Bolje lakih 10 nego teških 50. Ajmo. Dalim si. Accept, ljudi, naš to meč odmah. Naravno, brate. Isti, 100%. O, Jarko i... Jarko nije minen, brate. 100%, brate. Neee. Nemoj, brate, ovi da me prate svuda kad ja igram face it, obavezno igraju i oni, brate. Pa nemojte, momci, sjašite više sa mog face it-a kad ja igram, jer morate i vi da igrate, brate. Dobri start. Ej, pitam, brate, ovi vežbri, momci. Svaki dan isti line-up. Pracaju, brate. Momci, ako banuje Mansion, bit će Inferno, jeste spremni? Da. Neće bi. Ha? Aha, ovo, ajde. Ako ode na train, ja... Ma, nema veze, train igramo, brate. Točno. 100%, brate, veruj mi, Zen je... Ne može da ima, brate, on mudanca kao ja što imam. Topovsku džula. Da ćeš te vidjeti su mudanca. Inferno. Jo, da vidimo, da vidimo dalje šta ima. Uži što ima. Pencili bi ima. Ćao, Magdalena, djega je kundak. Ajmo, javte se djevojke da vas spojim ovde, single, tu su ljudi, prijatelji streama. Kako ste se sreli pa preko Holmesovog streama? Ima tu jedan dečko dobar, kaj streamuje. Palo. Please. I don't have time. Microphone muted.
Jel to pravi Brut? Da, da, ovo je reper Brut. Mali zen. Pozdrav Vlada Popov, Filipe. Kundak radi, a? Dobro, do kad radi, mislim, jel stiže na stream ili šta? Home, sad mi namestiš face i to što mi radi, da mogu u meč da uđem. A, dobar si, Aleksa. Šaljiv džija, brate. Kako ste se sreli, pa ja bio jedan dečko streamovo. Mnogo je bio veliki šaljiv džija. Home, se, daj se zrezo da ti pošaljem da vrtiš ti leto na dve nedelje. Da si rekao neki karambit lore, pa ajde, brate. Amo ti je, dođi. Ma ne, kopa, šali se Aleksa, zašto je pre neki dan. Ljudi misli da sam bio nervozan, nego čovjek kaže neće mi fejsit, brate, kao, jel možda mi središ? A rekao, brate, jel ti ličim na neko ko radi u fejsitu, odakle, što si siguran da ja znam to da ti sredim? Mislim, daleko od toga da ja neću, ali razumeš? Mislim, razumeš? Šta ćemo za glajdere? Petar preko Instagrama, a? Kad stižeš ti, brate, za glajdere, da vidimo? Žnjeca, poz! Ovi si dokad ćeš streama do 22h radi. A naravno ću kundaka dispoštujem, brate. Pozdrav sve radnike u Indiji koji dalje nisu... U Indiji ili u Indiji? Ja. On zburek u pet ujutru ili leskoča... Naravno, Leskovačka pljeđa, brate, pa koliko puta sam se vraćao iz grada tamo sa Kea, prezupčio i kod Zokije i žene. Deskavica, brate, ti ne znaš što. Gurmanska u dve lepinje, sabijačina, brate, prezupčio. The king of lose things. Hoćeš da kažeš kralj? Lost things, brate, lose ti je ovako kad si stavio, dobro, lose za, ali kad bi napisao lose, bio bi kralj labavih stvari. U fazonu kao da su ti gaće, lastiš na gaćama ti je labav. Koga čekamo sad, Flick? Evo. Ajde, batalite Skype call-ove, Vibere, brate, molim te, znam šta radiš. Your Steam D, not I loved. Zato što nisi kopirao lepo IP. Koliko si ulav, brate, strašno. A brate, šta radim kad sam tulav rođen? Mikrofon muted. Tu je Twinkie, da. Već sam jedan dan bio nervozan. Ili? Važi, legendo. Važi, majstore! On se izinteresuo da ti pošaljem 9 Safari Mesh field tested, malo se zezaš. Nisam, brate. Jesi igrao nekad u profi timu? Nisam, ali sam veoma mlad. Tek sam napunio sad pre neki dan 30 godina i bit će vremena dovoljno za mene. Da me snimi neki profi tim. Lekro. Jel ovo Benji? Lekro. A? Ja sam... Nemoj bure kupe tu jutru, bate masno mnogo ovo, bar je masno, ali je i slasno. Manjkoviću! Smesta da si prestao sripanje po kupeju. Ajmo vam si. Ajde, ovi će malo da... Radujte se dok možete. Jer ovi momci si ne... Pitanje mi je postavio, ne mogu dati odgovor na pitanje. Kaži, brate, da pomoćemo ti mi. Nemoj. Uuu, nepristojna ponuda. Dođi da te... Nabao sam jednog, brate. Uuu, flikala si se. Kako koljem, brate. Ne! Nemoj da me pitaš. Hit head. Tebra, razmavao se s nož. Kaži brate, pomoćemo ti mi slobodno. Nemoj još ništa pisati. Ajde, lagano. Važi, dve sekunde. 1, 2. Koji si godište? 92 sam, Vlado. Kako opet igraju s istim protivnicima? Nisu brate isti, malo pre smo igrali protiv Rumuna, ovi su Šveđani. Tu sam. Protiv ovih igramo best of 7, da znate. Inferno nikad nismo igrali protiv njih. Ko je na B sa mnom? Idemo, full focus, braću. Ja nisam, Auuu, ni Slani, ni Flick, ljudi. Svojker, možda igraš B, brate. Brate, ja ne igram B. Mogu, Ja sam B igrač. Ti si B igraš. Dođi, ajde. Sad odmah. Idi, Svojker, sakri se, brate. Uđi u sandbagove. I stairs, jedan. Sad ću na balku.
Ni ovaj ne zna na B šta je D, brat. Odo ja odavde. Budu jedan. Uf, izgubili smo deficit. Ti ters. Lele bre, brate. Nikad, nikad. Samo stoji ovako. Baš tada bog. Bolje ja da uzmem prvi kontakt, brate, da si iznenadio. Ne, uzmem, krisa. Imaš 100 health-a ti. Ušte mi sad iz trojke nego. Trojica u trojki da budemo. Sam blizu. Baci li nešto, be? Dva smoka. Pale nas. Pale. Leme dve vatre imaju! Još dva, još dva. Mora skakat, jebem ti mamu. Zalagalo? Na, zalagalo je, da brate. Ljudi, nemojte da me palite, oni nemaju ni jedan flash, dve vatre imaju, stream snajpuju, brate, i vraćuju se, imaju vreme po listu. Ajde kupim, ajde, da. Nema da me pali neko da su stvarno ovo uradili, brate. E, drži he. Lekro, dolijao si. Može, e, bravo, legend. Ću heka budu prišli, ti možda staneš piksel. Al ne idu med, možda prelazi klupić. Mogu dam molik od brokena. Da ne. Daj mi tu vatru, brati, i stani piksel. Ma šta ću da dam? Daću retake bombe, brate, da se vidi raskoš. Pazi, ja. Mi se treba još, palili su linije. Ide vatra sad i oni nemaju gde da stanu, brate. Stvori lik. Bravo, izletao odmah je. Skivar ne, burazeru. Beskam boiler sam. Daj mi taj smoke i stanemo piksel, bote. Pikva još jedan. Izvuci smoke, cete. Eto me, B. Flashovao sam. Dva. Šire. Ma momci igraju wingman, samo B postoji. Wow, sajtu jedan. Gde si bušat liču? Samo B postoji, kunem ti se. Cool. Brate, hoću ti brat baci jedan osmijem, butterfly, nice, knife case harder i rukavice case harder komo da pikaš jedno dve sedmice veni za ljubav. Au ljudi, vi me baš ste mi ubacili. Čuva sve killer, evo. Ubacili ste mi kompasiju i to je to, a? Jel imaš devojku? Nemam, imam ženu. Nisam pravio fantasy. Svojke, jel možeš da radiš deki ili ja da radim? Ja moram da radim, a? Sve deki, šotka? Da. A, igrat ću se ja, je. Igrat ćemo i ti, a dajte neki, imaš pištolj, brute, nemaš? Nemam. Kupi he sad, brate, i 5200, kad priđu da im... Ja žvajzdemo. Ajde mi izdajem. Ajde šikam šokam. Skivar se mnogo pravi pametan dečko, brati. Moramo da ga vratimo u... Da li oni ne idu? Može da bi dva ne ide, bulju. Može, baci. Koliko je jedan hitan? I sako mi je. Eto mu ga, brati. Dao sam u glavu, znaš. Uži ti dan pusti i vadim se. Nema ništa mi ljudi. Jedan je bio second. Idem kako je da su ja. Sad ću joj pikom. Nema lekro da se praviš pametan da mi prozoveš nip taktiku, molim te. Kuća, Jan. Napravi step. Pušta mid, ja. Pustio sam mid, ljudi. Nogi celik. Ležim sam i banana. A drži iz rampe sa bombom i jedan second. Vapsio, mislim. Iće na, da. Traži mi vapsu lika. Na džakovima. Dobra, uši B. Sad će oni polako samo da bace 57 flasheva, brati. Baš mu ga se znoje. Očekujem da li pikuje. Brate, dao sam ovom 53, očekujem da pikuje. Nikam toliko disciplinovano. Šta je bolje od jednog dekija? Dva dekija. Nikako.
Nijedan. Da, da, veruj mi, veruj mi, 100%. Idemo, idemo da ih rokamo, vrat. Šta dajemo, vrat? Idi u sandbagove, daj vatru blizu, budi spreman da se gasiš ako ti daje vatru brzo ono preko bloka. Ja dajem dublji smoke i vatru dublju. Drži ti flash iza tebe. Al flash, može klupicu. Brzi smoke dugo. Ja vatra. Ide flash mi od zida. Proću ispred smoke. Gasio se lik, može he za blizu odmah, da je. Odmah, blizu je, blizu je. Da, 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 slobodno za blizu. Može da te piku iz boilera, pazi. Razbijen je taj. Daj neki flash za mid. Boiler leak. Daj flash za mid. Pazi, F sa. Najjebali smo ovo. Da, flash brate. Pas. Boiler bi jedan. Nije niko piku u mid. E, nagrabusio si ga, brate. Jesam. Up, spa. Treba mi da B1 na ljudi. Trčim, trčim. Prišao flash jedan. Jedan kroz smoke. Hoće kroz flash, ja mislim. Daću flash u pool i širim. Ajde, ide sad flash. Drži mi sad ako možeš. Još jedan, još jedan. Imam flash u pool. Uzet ću kalaš pa da uzem ponovo. Ma nije ništa jasno kako sam izašao sad ovdje. Punjeni su. Vjerujem da sam i ja zbunjen, bro. Evo ti drop. Brute, evo ti ovo. Uzmi M-ku tu sa poda. Ne, u stvari, drži kalaš, drži kalaš. E, daj kalaš. Ja samo smoke na bebe. Ostalo M-ka već. Da ću nade mid samo. Ne, jebavat. Uzao sam ja. Ali imam samo smoke. Staću, brate, na pixel, idi u coil, slobodno. Da li flash mid? Smoke ću mid. Ti stani na pixel, ja imam bomba ovdje za blizu. Smoke dugo. Riđe short, ispred smoka sam ja. Blizu mid. Ajde, stavom sam. Možda će na flash da izađu. Rejnu sam. A ko će budi anti? Dva flasha pikuju. Držim kuću. Dobro. Baci resmoke mid. Smoke. Daj mi flash kroz smoke da prođe. Tri vatre potrošili. Kada budem dao smoke, možeš da odeš u trojku. Samo nisam mid, nisam vidio. Pazi B, trčim B odmah. Baš. Dajem vatru za novice. Evo ga, pikuje. Ima neko flash. Ne. Ja sam od zida ovde, pazi. Ne, pa to je toga da ga žvajznem, bre. Pred uzemo kalaš. Juuu, nisam trebao, brat, ne ves. Nećemo da uzemo, a? Pa mislim ništa. Piri mid, jedan pištol ima. Daj vatru blizu ako možeš. Uvijem, brate, ne idem. Dakle, blizu. Da sam smog. Ide dulja vatra. Hero kalaš. Dajem heza drva. Možda je u drvi malik. Ništa drva. Možeš solo tu? Možeš. Može longa proći ljudi sad. Može CT da ode. Nemoj, molim vas to da... Jedan ispred B. Ajde da kad dođeš narančasti da se borimo za mid možda. Narančasti treba da prođe prvo. Možem kraće. Ja imam longa. Ništa bio. Ništa kon. Pikuo sam speedway, ništa speedway. Jel držiš duže? Da, da. Držim ja kon samo malo. Short jedan. To je drugi kalaž. Zvuk, zvuk, zvuk. Dva krać. Duže vik. Default. Daj, daj. Ima kon. Na defaultu je lik. Full HP lik. Uuuu, okej, zen, brate. Trebali ste na cimalicu da stanete tamo. Bacam ja jednu. Kada je sniper? On sam i ja da ga ranim iskreno, ali... Ne je telo. Kada je šta? Kada će duša biti? Ču mu duzom banano, ajde duzom. Dajem dublji smoke. I vatru blizu. I gasiš se.
Ide vatra. Ide flash od zida. Da sam smog mediti poko. Da ću smog duže. Gasio. Mene pogodi u glavu like, znaš, kroz tebe. Flash mi je dali, dođi, dođi kraće. Tu sam. Boiler leak. I Rain. Ja sam. Raina sam. Dobro. Iskočio iz boilera, mislim. Ja mislim mi treba jedan kod PC ovde. Smoko ću mid, ja. Hoću ja. Mislim da je ovaj iz boilera opalio i iskočio dole. Narod. Ja sam u smoku blizu ovde, ljudi. Ajde, ja sam. Raširila dvojica kroz smoke, full trojica, sva trojica. Teva. Čekam da neko dođe od vas, ali... Ništa, a? Dobro. Pa, dođe brzo. Trčim banane. Možda je ka banane lik, pazi. Trčim, brate, dupovej. A samo dekulu radimo, brate. Imam ti si toliko pozitivno osobu žitak te gleda, fala Magdalena na... Evo ga brano, lepo je! Pa švat. Stigo! Da. Oh, jo, Zena sam 78 i 6, brate. Ćiš da mi daš neke antene, svojke? Ajde, možda ne mogu, moram dropat, moram dropat svoj. Evo ti, evo ti, evo ti. Dao sam još jednu. Imam samo jednu pecu. Daću ti tamo, ja još dva. Dobro, što mi daš. Daj odmah antenu, brate, jednu. Možda sam ovaj drop, brate. Dva flasha dali. Pa, imaš jednu. Ide još jednu, otišao. Drugo. Ali je beo lik, pikuje. Trebalo bi da je red health. Hvala dva mid. Mislim da su obojica bili ka B ljudi. Nije safe info. Žem FC. Ja pjeska mid, ali ništa. Na B su vjerojatno. Antenu. Rupica leva u smoku. Ovo bi trebalo da je max 50 health. Incendiary out. Antenu. Hoću. Hoću. Probli. Evo. Ready. Pravaši se vatru. A da. Dao sam mu dva hita, brate, ja mislim. Pazi, rov da nije levo, second mid sad. Može već iz kuće da bude. Držim, držim kuću. Šta sam stao piti, zabale me kurac, brate. Nije rov više. Hoćeš biti coach ka... Znaš, igraš karijeru. Oću bana. Ja vam držim cijel min. Ja držim ja sam. Evo ga kad komba. To sam ga kolje videa čuvao. U te spawnove, ja mislim. Levo ka ispod mosta, ja mislim, a? Ka ispod mosta. Nije, nije, spawn je. Spawn, spawn, spawn. Evo te, on dođe, baci pogled na bananu i okrene se. Vidio si, znaš da sam mislio da te je vidio lik. Ler. Hoće on, neće. Treba drop. Aj ovo, brate. Dva ista flash sam bacio, brate, sorry. To. Ne, opušteno, Toša je zakasnalo, brate. Nije tvoj flash lož bio. Nego je on pikalo posle. Brate, daš samo vatru, mid. Daj, mi tu antenu jednu. Flash mid. Da se nema podušio. Daj flash. Samo peckam, sam da znam. Da li su smoke za zid? Daj mi tu vatru. Da ću moli. Daj mi tu vatru svoj. Igramo opet isto. Da, da. Daj smoke duže. Daj boost, daj boost. Daj tu boost. Čuli su sam. Ništa je brate, abort, čuli su. Ja sam. Sor! Idu tamo. Uren, prišao Sena. Drugo jedan. Dobre, voli on cross smoke prođe. Znaš da mi baciš bombe sve iz daleka? Smoke dublji i vatru blizu, na primjer, svojke. Znam. Ajde, može. Trebalo bi da znam.
Reću ti kada. Aha, ne znam. Ne znaš a? Ne, nisam skupio. Pazi klupicu da nije prije. Idi, znamo da idi coils. Ok, idem ispred. Nije niko izašao, Boiler jedan. Jedan blizu desno mi daću jezad drva. Duboki flash u mid, treba second mid. Treba second midu ga baci. Pa, ispred. Daj mi jedan flash i na drugi pikujem. Boiler. Dva, dva. Tu ništa čuo ovo. Kako smo bolesti. Jer ako bit ćeš jebran. Čuvanje, a? Da, da. Ovaj, samo već je lova ispred. Piku iz kona. Ka speedwayu. Najveći uspjeh brapu u karijeri. Pa nema pojma, brati. Najstraj. Nismo se jebali. Kako je na tamo, mislim, okej sve? Ma da, brate. Daj pupu, brati. To. Sniper. Dobacit ću ti tamo još jedan flash, drži mi antene. Vidam se, brat. Žute! Igraj ti. Aha, dobro, tu si, to je bitno. Mokaju te duže, svaki. Tepe, ubiću ovo. Daj flash on, man. Jel igrao sam smoke. Flash on. Pikuje. Hoće B ljudi, polu brzo. Rotiram B, ja brzo. Stali sad. Idem coils. Microphone muted. Microphone activated. Podržite, midili. Ti bješ ovo, jedan šest igra po turnirima, jeste Filipe. Ne idem ništa lijevo, može biti. Napslik. Pola health. Evo, stanemo ovako, brate. Možeš se istripovati da ćemo rotirati jednom radu. E, izašao iz kuće. Mid sad, može vam dugo. Moćiš ja to. Ajde. A ne znam Dešo, mislim ima brate tu, generalno najveći mi uspje što sam napravio ekipu od nule i došli smo, mislim ja dok sam igrao bili smo 70 na svetu, ali smo igrali dosta jakih turnira, ušli smo u, mislim da je New York, ESL 1 New York, close quali. Da, ovaj, dobro. Bravo. Neeej! Još dva. Jan, bravo. Bio kit negdje. Nisam adepto ta igra. Znam da je PGD online čini mi se igra, ali ne. Imaš trenutno tim. Njega sam nazumbao. Evo ga. Trenutno za iNation igra. Jao, tačno mi je zafalilo municije. Fuj be. Nerf. Dao sam 84 u 3. 70. Pogodio se ja negdje. 72 sam mu dao ovom drugom, brate. Kaže sam ga izbušio kroz... Niko nije preživo, moramo da kupimo ljudi. Evo MK je jedna kuća. Odma, evo ti svojke flash. Odma mi drži tamo antenu. Uzmi. Da mi priđem upse možda, brad. Brate, mogli bi nije nijednom bušio, ja mislim. Ajde. Potiče up, ovdje da prije. Reću ti kada raciš. Ona je off angle. Iza zida jedan. Flash. Smog dugo, ne ići šor. Flash za tebe. Oooo, beo lik iza zida. 10 jelta iza zida, ljudi. Pao blizu, mid jedan. Pali mid i nek. Prošao mi jedan ispred u kolima. Teo sam. Smoko ću mid. Mislim ću mid, brate. Smoko sam mid. Dobra. Ništa da je još. Baza nije u sandbagovima, molim te, brate, u smoku ili nešto. Izvoća odavde, brat, zapis. Jel mogu long da prođi? Ne veram. Igram u geja.
Ja ću pet zagrao. Držiš li mi dagro? Da, da, imam sve mi. Mikrofon muted. Gledam ti ja kuću, možeš... Trebao sam ja ići, nego jedan djete bio, po starci nisu dali. Da, da, dobar je turnir. Već je bilo pred kraj 1.6, tamo negdje 2011. mislim da je bilo. Pisao ti u komu na Steamu za ovaj kombo, ljubite brat. Važi bre, Kristijane, važi. Tamo je jedan, ili? Jedan, bomba. Kuća. Se gubio? Da, da. Kočija. Pola helta. Maksimalno. U sajtu. Plenta lik. Ja samo živim preko prve. Aj širi se svoj. Kod prve, default negde. Šta ono, liko sam ga iznabadao, 44 samo. Pa neee. Sada da rašuješ, obaze. Hvala. Imam flashbac. Brate, ja idem u sandbag, oni će joj kupe. Dajem vatru i dajem heal odmah. Zaletao, zaletao jedan, idem. Ao, jedan. Probali. Učite, gospođa, učite sa dušek. Možeš flash za mid, bro. Paza, nije na drvima, lik. Da, da. E sad, malo drva. Kući, zašao? Nema mid. Pušuo mid, lik. Ili dor? Da, da, pitao. Ajde, pika. Mala dva. Zadnji pit. Bravo. Može pauza, može pauza. Ajde. Jebi ga, brate. Nije na drvima, ono, bam! Tiki, fala za raid, ljubavi. Evo, malo pre su mi pitali, jel imam curu, ja sam rekao da imam ženu. Nadam se da nije to ovako uvredljivo. Stani, stani, jel bilo? Kući, kući, aaa! Vidim se, stalno borite za bananu, skoro da mi kad igrate pasivno. Imali razlog ili igramo Novače face it, brate, pa je tu borba uvek treći svetski rat, razumeš? Kao što vidiš, brate, samo pržilica roka. Šta misliš o black barovima? Marko, to je sve lična preferencija. Da li ješ black barove, stretched, koja je rezolucija itd. Evo, vratio sam na 1024, ja. Mislim, to što menjam je minimalno, ili 1152 ili 1024. Koliko treba vežbanja da se uloži za CS? Zavisi, brate, zavisi koja si rola. Ako si in-game leader imaš tim, treba ti dosta, brate. Timski vežbate, na primjer, 6 do 8 sati dnevno, ti treba da spremiš sve, da pustiš neki demo, šta ćete da vežbate, ovo, ono. Još ako imate oficijalne tu i neki anti-strat spremanje, ovo, ono, moraš i da igraš deathmatch. Tu za in-game leader ide 10 sati možda dnevno, brate, baš je... A ovako, 6 do 8 sati, kažem ti, vežbanje. Kako kad? Nekad se desi da se ljudi... Da su se prezasitili ljudi po... Dalo, damo flash od zid i letimo samo. Flash od zida? Pa da, ono, kao bombe. I zaletimo napred samo. Ajde, ajde. Ajde, možeš mene pošelješ, daš mi ti neki... Ide ti, evo, lično. Slani, daj nam, brate, ovaj... Šta? Znam da je flash. Jel, ovo me zadrao? Jel sam. Još jedan je tu. Još jedan, još jedan. Dva ili? Jel sam. A jebem, ja te majku, svetku. Jesi dobro? Štar. Da, da. Jedan od boljih flashova koje sam bacio. Obojica tu, gleda banano, ja nazad, niko nije ušao. Ara, ne pušajem još. Low HP, jedan. Pusti ću ga da overi banano. Jaj, vete, šta sam ja uradio? Ja sve vidim, sve vidim, brute, tako je oče. Samotiram, drugi na ulozom, nije kroz, nije kroz. Tako je, ja pričam. Brate, iskreno, pumparica samo prska, brati. Bumbarica. Bumbarica. I gledaj, uvijek imaš para, brate, hoćete nešto. Drop mi bump, bump. Gde sniper, brute? Evo ti, jebi ga, M-ku sam ti bacio. Ajde, flash da pikam second. Ajde, ostavi mi jedan flash samo. Kad se bude vratio deki smora, imamo dva dekija, brate. Ide dublji smoke. Ošao prvi. Matra blizu. Opet daju, brate, ovdje. Maksim, jedan pao. Boko jedan, ispod mosta je jedan HP. Pao jedan. Tu ti ste. Tu isti se smorio, burazer, brate. Ti ste. Da mi flash od zida, slobodno. Throwing flashbang. Još jedan levo, raširio. Lovio. Čekaj, ide flash.
Jo, koja soplitalica, brate. A to je kako prska iskreno paš. Još imam, brate, bolji headshot percentage nego kad igram M-ku. Nice, brate. E sada. E, hoćemo isto kao oni, ljudi. Ko hoće da kupi smoke i vatru? Ja, čisto ja, da vide, brate, ja, kakav ja. Je osjećaj. Evo treba da uđemo catcha. Ala, uđemo na B, uđemo bananu lagano, pa priđemo i podelit ćemo se smoke CT, Ruiz i dve vatre za najgori za trojku. Daću ja trojku. Preskočio blazer. To je mid jedan. Na liniji B jedan dobio metak. I kraće o veliki dalje. Dalje na liniji. Te pratilo, maznet. Big sand isto. Nije sand, brat, ne vjera. Ajmo, ide smoke za ruin svoj. Ne, jebi ga za najgori, ne mogu se sjetiti kako ide. Daću ruš. Dobre, glavu. Ide vatar za najgori sad. Trica. Vatra i smoke, ja, leva trojka. Sedam puta. Nemoj se, nemoj se. Loša vatra, trojka je bila. Ko bre? Znam. Nije govorio lik. Daj mi flash preko zida, ljudi. Proći ću kao car kroz vatru full, brad. Jo, da, da, da. Gas? Ne, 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 kroz full vatru ide, brad. Samo hoću preko zida i globove, evo. Daću globa. Ma flash preko zida? Dao ja, brate. Pikovo i mene i tebe. Ajde, iskalkulajte. Pa ispod 250, brate, Luka, ne sme da ti ide. Čovje, ve, se sjećaš dana što smo pričali kroz vatru, već? E pa ne, radi! Još jedan, još jedan, još jedan, MP9-ka, mora da je negdje. Radi! Ne! Imamo dva smoke, da možemo smoke CT, smoke am ruins. Pa čega je 21 coja, si 21 coja ili? Držim ga ako širi. Aj, walk samo. Još jedan, još jedan CT. Pao, sajte. Counter strike. Kad igraš profesionalno, to znači da si za to plaćen. Pođe kroz smoke. I dalje sam cura, ne žena, okej. Jedan sam se u drugoj sobi, ne jedan slavod. Neko rekao da je slavod. Neko rekao da imamo slavod, što ja nemam slavod, što slavod nije kod mene. Bravo, bravo ljudi, kupujemo ponovo, ne znam šta se desilo, idemo dalje. Opet preko bloka, kada imamo dobar spawn, slani, zaleti se, idi brute, prati ga tamo, možda uzmeš neki mark 10, daću vam flash preko zida, možda dva goba. Daću ja goba. Uboj! Krenite junaši. Može daj hez za sandbagove brute, to je to. I daj flash za mid. Ide flash. Close is broken. Close i linija. I CT, 3B. A, iza brokena. Još jedan, na liniji lik. A dobro, brate. Lekro, šta ćeš tu lekro? 39 sam udao. Ništa, slušajte me, uzet ću hero, hero kalaš. Možemo da igramo sporo, probat ću da ih čukne malo, zaletit će se ovi. Kao Young Pavians. Lerko, bat. A onda sam ga žvajznuo preko zida, bate, nije mu bilo dobro. Ne da odem, da li da odem most, brate, da, iću most prvo. Nemoj da umrete, ljudi, čekajte me, ja dobro idem, brate. Flash mi dao. Ajde, ubite, brat, gurni glavu tu da te žvajznem, brate. Ljudi, idite iz katakombe ka midu, pravite stepove. Long. MP9. Ne vidim, brat. Ništa ne vidim, brat. Dođi jedan sad sa mnom. Ka banani ovde. Da žvajznemo lika. Boiler je. Jedan short, jedan dužno. Skače lik. Mokali su boiler, možda će pikovat mid opet.
Drži ga kalaš. Pao kraće. Još jedan dugo. Pao iz blokena. Ovo je moj druž flash, mislim moj druž flash. Pao dugo, mid pikuje. Mid i B. Zaleću se jedan B. Evo ti bomba, brate, pull. Nema sad ništa. Lantern, CTL. Izvuću u Dark, svojka. Još jedan CT! Živi ako možeš. CT, low HP. Ja sam jedan held. Da, okej. CT drži tebi dalje. Dobio dva hita s iglom. Širit ću vam tvoje. Ruins. U ruinsu. Ja ga puštam na priđe skroz. Nikujem na tvoj. Bravo! Bravo, momci, kako je ovaj kalaš bio veoma efektivan, nisam uporan na tebi. Dobar kalaš. Ćao! Dobri, ovi diglovi. Ovi diglovi! Onda bacim nešto kako treba. Može... Heovi za kola... U stvari drži kola ti, brute, slobodno snajpa. Ako mi držiš kola, dobro. Ajde! Ajde, da će ne ići. Pa slobodno robo otvori da pođeš. Može da budu spustili pa da... Scout! Nisu ništa te... Možeš da ti kuću malo. Nikuju dvije. Pa scouta mid. Flank. Ne znam. Daću ti flash za low, čekaj flik. Ajde. Možeš sada dva dugo, nema ovog. Da? Da, dva duži grade, dva duži grade. 100%. Mislim da je u geju ili... Možda izvuku. Imate ga palit, pecu. Ide vatra za gej. Nije. Dajem ti best split smoke. Mogu mi da mi... Daj mi taj flash, pazi duže. Ne sam slučaj ljudi. Dajem ti flash za con. Ajde. U pitu lik. Ide flash. Duže lik. Con. I pit. Ne znam, niš dva pit. I piko je sad. Jao, vrat. Gašio se, brat. Stup! Saj ti. Jao, nisi ga vidio. Stup, stup. Dva na, ljudi. One bay, one bay. Evo, mamu, pičku. Kroći. Naravno da će da pikuje tu Twinkie kad treba, jel da? Da, je slučajno, ja sam glup. Što je najgore, dobro smo odradili, samo da smo... Pa da, samo smo splitovali ja. Daj meni taj kalaž da ih ubijem sve, brate. Evo ti digu. Jelani, uzmi ti ovaj kalaž, brate. Brote, dođi vam. Daj im. Šta je? Daj im flash za bananu, ja. Daj mi digu. Daj mi flash još jedan. Uzeli se bananu likovi. Ege na bananu. Su mogli second mid, jesu, a? Ne. A, misliš, mogli su. Daj flash, daj goba, daj goba, daj goba. Nema, brat. Nema niko. Dva pikuju. Evo ti. Ovukli su ova pistolska, reo ti kalaš. Ajmo na kontakt ljudi na B, slobodno. Flick. Kraći, ja evo ti bomba, brute. Anti-flash sam ja sve ruins, vreme. Daću vam ruins za još ništa, samo na kontakt prvo. Dajem smoke. Da, ruins sad. Hoćete vegu? Ruins, CT! Idem ti da flash, bomba CT. Bojem sik. Flash da će širi. Leđa jedan. Lik. Jedan leđa banana. Leđa banana jedan. U kecu lik je dalje, ljudi. Tri lika banana, već blizu. Jebote. CT, kec i... Vidi ga, Twist, šta radi, velte. Najstraj. Da, to je ovaj molotov, bogarski, easy. Izbušio me lik, brate. Negevom. Iznerviralo se ono. Ne znam mid. Boiler ja. Flash mid, možda pikuje. Duže pikovo. Puće boiler lik. Zid. To je neki duboki smog ovdje. Na short. Nemamo. Na brokenu i pored brokena likvi. Ljudi, doći da... Ništa. Idi uzmi bombu, idi second mid. Poka na mid. Dva na zidu i dole. Pa pišlo neki. Digo. Grijevi bi ovaj
Gde si, dušmane? To si ovo dobio glavu. Kako je? Idemo, braću. Da, brat. Šta mi što G2 sad, Savke, izvini, nisam vidio poruku, brate. A ne znam šta da mislim, ja te volio bi da grešim to što mislim. Mislim da je gej ostao, nisam siguran. Headshot, idete od balkona. Dobar, to si bilo. Neće priđe, a? Strah. Najstrah. Sve vreme čekam, ali oni ne, neće. Jedan, može 3 heja za liniju na B, da damo vatru za kola. Ajde. Kupi brute isto he. Flik, idi sa njima, dajem vam 2 gola. Da, da, ću da ne idem. Liniju. Liniju, dobro. Ili... Da, molotov, a? A daj molotov, daj molotov. Uđi brute sa njima, slobodno. Jedan od vas nekada flash za midi, to je to. Znači ja, flash, menjamo sad i kasno. Idemo good. Ide flash. Ide flash. Ribe! Vatra linija, jedan. Pazi bench, svojke. Kako brokena? Ne. Pao linija, pazi send. Send, send, send. Send, bro. Dajem vatru za send. Stavi. Da si mo. Izgledao taj, možemo nada odem. Su još dva, brat. Smokove. Pesak, ja. Idem duže da uđem, da znaš. Poti je bio. Gazim ga odmah, poti. Pao taj. Ne bi trebalo da je sajt, iskreno da ti kažem ja. Noš ti je smoke, ima rupa desno. Držit ću ti kraći. Da sad. Poti je on. Održim prilaz ka sajtu sam. A, mid jedan. Možda se... Nešto duboko je mid bio. Nisam ga vidio mini pit. Nema ga short. Ništa mini pit. Hrvatno duže. A duže je sad. Mini pit sniper. Drži me u potiju. Sniper ima... Majster. Bomba je jaka. Get ready, get ready! Bravo. Very important round. Brat je mislio da nisam pokretan toliko, a? Bacam jednu. Ne, duži ja mak. Idem, uliču mak, idem banano. Dobro. Ajde. Može broken, može broken. Može. Trebao si sa njim slani, ali... Može zrani broken, ko je iza mena? Da ću ja, da ću ja. Dajem, kari ga. Broken. Kasnije. Ide ti sad. Ja dao za liniju, lik. Dajem vatru tu blizu. Hoće ritike, mislim. Imam flash ispred tebe, hoćeš? Daj, daj, daj. Da. Jem ja... Daš mid. Dajem smoke za duže. Igraju dva rebra, verovatno i ove za kasnaru. Brute, daj nam neki flash za mid, brate. Daj i slani ti jedan fake i daj nam po flash. Može odmah. Može, može. Ide flash prema dužem. Dva kraće! Na terasici kraće. Ne, ne, to je terasica. Na balkonu. Tuže lik, braci. Prvo ću beda piku. Kuće je kuće ovaj, da znaš. Tajta igraju. Neke bombe, probaj ga ufat, ne. I'm throwing smoke. Throwing fire. Pazi mid ako se budeš vraćao ovde. Skoči u headshot. Seno lik drži kuću sam. U Andri lik. Popeo se kuću gore. Ja, braćo moja, nisam privirio, brate, u ovu rundu, nisam vidio čovjeka. Možda mi drži goba neko, a? Kako pikuje? Baci mi jedno na 1.47 i drugo kad ti bude vreko. Pao mid. Daj. Pa klopicu. Da.
proširio lik u... Iza zida. Pa jedan mid. Možda su... Ajde, dva bre, jedan na, solo na lik. Dobro. Idem šar. Može biti ja... Kaže, imam pit. Mislim da vidu sad. Kad sam igrao nekom metru livo protiv žene i gori... Ovo je svi imao 8 godina. Držim. Vere mi da bi volao da sam imao 8 godina. Držite library. Držite library? Da. Ups. Library. Momci, šamaraju nas jako. I mislite da je to zajebancija. Kucaj na B, čuvaj. Čuvaj, brat. Ima negdje kalaš. Nima na midu našto, ne znam što. Kuda sam uzeti sam. Bež debel. Pagao kuće lik, brate. Lijevo. Stepenicama. Izvuk. Gle tu. Sve je cross code na tiču, ne? Nisam uvacio ovaj noj. Pazi samo minu, brate. Mina Kostić. Gotov sam. Sad ću jednu. Hoćemo novog Twinkija da izletimo iz kuće, a? Mak te dobro stvari. Evo ti, evo ti kalaš. Baca bombu da ja brzo u kuću, znaš. To ti kažem. Molotovi i sve. To ti kažem, odmah posle molotova duletimo. Suicidal. Suicidal mission act. Stari, bolje. A mid nisu dali. Ok, nije ništa. Da, da. Ej, tu mi je dali. To je dao lik skraćeg. Istra kraći igra lik. Te smo smoto. Istra kraća, kraća vrat. Kraća lik. Rain. Rain, da. Ne skjel te rain. Pa, rain. Pa, rain. Možda i to točak. I ovaj, brat. Može biti u sajtu, brat. Gets, gets, gets! Prva, prva na prvi! Gets, gets, gets! Ti slani podhitno kod očnog, brate, podhitno. Dao sam mu 7 u 3, brate. Šta 7 u 3? Čovjek na kecu, ti si prošao, brate, vrtiš se ko čigra. Koji 7 u 3, brate? Pa ne znam info, ne znam gdje sam gdje pao lik. Ali vidiš ga, brate, očima ga vidiš, znači oči i vidiš. Znači im ja Karigan, ali neću ići, sad ću iza smoke. Ako neko može drži flash. Nema flash. Epiko je nikdo. Kraća lik pikuje. Evo ti kurva. Volim te pikuje ovdje da te žvajznem jedno. Mislim su se povukli. Duže i kraće. Kraće lik. Spoiler ruša, ja mislim. Smoke sa duže i boiler igra lik. Ne vidim ga pojedin. Ruins, ruins drugi, ruins drugi. Dođi da ga žvajznemo ljudi. Sam je, sam je. Pre prošao je u sajt. Biti tamo. Kak kecu je bilik. Pušim još malo kao da je svako u toku. CT u CT. Pao CT. Daću smoku CT. Daj ga. Rupetina ima ogromna bat. Ruiz lik. Plantam. Speedway sam. Ruiz je bio snajper blizu. Dobro, leđo sam. Živi, živi. Moguće da mi je... Moguće da mi je... Može da je banana lik, pazi. Da, da, moguće jedan banana. Banana. Ruiz. Ovi ne, smokeovi su levo desno. Ti si došao CT, on došao sa banane, a? Ajde. A vrati tamo se lijepo prijavljeno. Rokada. A ne vezi. Veoma je okretan lik, pošto je pokretan. Širi mid, probat ću ovog, ne. Idem s tobom. Da mi flash preko, probaj to. Daš ti ja. A ja rekao ideš banano. Kao duže je snajp, pokam short odmah, ručni neki. Tep flash. Stali kesam, brat. Pokali boiler. Pali dugo, jedan je moto, jedan short. Idi probaj flick do kraja, slobodno možda su stakovali, brate. U kući, bi se ostao u kući. Duže, pikuje, pao dugo. Zen je sa belik.
skoči ja. Dođite vam B ljudi. Pit. Da, da. Ušao sam. Ne vidim se, te ostavio. Headshot. Trojka, pa. Imam deep CT. Pa, headshot. Nisam overio side. A valjda nije tu twist, brate, a? A ne znam. Men za CT. CT spawn je najbolji. Pa, na smoku sam. Ega, u rebra ima, mama mu kurva. Ej. A moram, brate, šta da radim? Može da kaže da mu je mama žena, ali ne i to, brate. Da je, ko zna. Majka mu je žena. Eto, AK. A imamo ih, imamo ih, brate. Ne da to, nego kad kažem, mama mu je žena, sestra mu je majka. Sad mi ću na to tamo posla. Sad ću mu ja. Sad ću ja brze bombe zamijeti. Da sad? Hoćete vegilicu neko? Prikujem brojnic, ne čekaj, prikujem brojnic. CT. Ide flash. Pokan CT. Doću moli za Dark. Pao za trojku ja. Red sam pao. Dajte još jedan, CT. Prva možda. Loš smoke u CT-u. Odakle, brate? CT levu smoku je bio, brate. Kako ne znamo, jedan smoka bacimo kako treba. A ja se pravim pametan, tu pikujem, brate. Aj, plenta je, brate. Koga je? Zvuk sam trojko. Ja sam s ovim ovdje držimo fugo. Daj molotov, CT. Banana i CT. Zlat. Ko je davao smog za CT? Samo da vidim, nek se javi taj vrat. Dobar, dobar smog. Ej, si slani ti bio taj. Dobar smog, bala, šta hoćeš? Brut, smog tal. Ili... A ne vas. Šalim se, tamo posla jebih. Ovu rundu smo odradili kriminalno, ali idemo dalje. Može start. Ajde. Idem do WC, brbo. Može start. Imam da kupujem pumpericu i na te strani, brat. Ha, nisam ni vidio koja je bila. Samo sekund, ljudi, ako je bila neka notifikacija, nisam vidio, stvarno, nema ljutnje. Jer su mečevi, baš jaki mečevi. Aleksandra, 2 evra. Prime inventory do 1200 evra, od toga bi dao 600 evra za rukavici i nož. Predlog. Brate, iskreno u rukavici se ne razumem. Ali za nož... Zavisi, brate, koju animaciju voliš. Mislim, koji god nož imaš, smorite posle nekog vremena, to sigurno. Ali uzmi neki na body nešto, brate, neki... Šta možeš, brate? Rokni neki karambit, brate, a? Ja bi iskreno uzao, duše, to je vjerojatno skupo previše. Karambit lore je jeziv. A ovako nešto da nije toliko skupo, stvarno ne znam kako se kreću cene. Wanderer, hello! A, ovo je teenin stream. Ćora, brate. Možeš da uviš cross settings? Mogu, brate. Evo ti. Šta te interesuje, brate? Size ili hoćeš... Evo, daću ti ceo, brate, ovaj odavde. Ko je dao smog? Da. Pa, nema veze, šta se radi. Accept. Idemo dalje, nema stajanja. Jesam. Ora, twist, brate, pa ili ima neko drugi da traži, brate? Ili igramo samo mi i oni? Samo mi i oni, zla. Neverovatno, brate.
Unem ti se da samo mi i oni tražimo igram. Ali nema veze, daj ih ponovo da uzmem pumpericu. Samo auto shotka ljudi sad. Rekli mi drugari da ti se isplati pogledat, nadam se da nisam zajebo. Lačo, pazi brate, impulsi su skupi mnogo kod mene ovde, kad si, znaš, samo ti stiže račun po 10 evra po sekundi, 10, 20, 30, bam, bam, kao taksimetar radim, brate. Nema šta, brate, ako nisu Šveđani, onda ne može da nađe meč. Što je to tako, to je to tako. Tuka Živec Šukarić. Da, da, isti brate, samo što nisu akceptovali. Nije akceptovao twist, mora nešto da ide da radi. Kako sam ga žvajznuo 7 puta brate, čekaj da uđem na Instagram. Nešto nisam odgovorio i Dekiju da kažem da ne mora da se vraća kući pošto igram pumparicu ja. To, taman je Deki online. Ne vraćaj se, igram auto shotku. Da si mi živ i zdrav. Malo sam to ušao da mu kažem i vadim se. Baš dugo adresiram kučiki. Rezolucija 24x768. No, dugo da resiram kučiki, baš dugo. Čekaj Lekru da prišem, da pišem preko streama. Bro, are you in Cueve? We can't get game. Best of 7 today. Imamo 100 tam test. Imamo ste BRBFM moksa. Se ne redu. Ajde. Dali smo im, brate, 200 L-a u nekoliko dana, mislim da nismo... Ne, pobedili smo ih jedno. Welcome, Buckaroo. Buckaroo, Buckaroo. Microphone muted. Kassa, no... No, vrem, jag vet. Tips and tricks. Ingen aning, alltså. Faktiskt, no clue. Jag har inga... leaks. Nemoj brate, te izraze, Vule, molim te. Yo Holmes, yeah, we got the pop, but Twist said beer back real quick and we have no idea how long real quick is. If it's 5 minutes or if it's an hour, so we're waiting and see. Twist sad classic. Ću da mu kažem, man, he is back. Beer be real quick. Go Q. I play auto shotty only. Jaaaac. Boji show. Koja ti je najdraža mapa na CSGO? A verovatno Inferno ili Njuk. Sad posle ovog update-a ću opet biti Silver. Ma lagano brate, jedna pobjeda i globa. Hopefully he can get game before we start queuing, but hopefully he's back soon. So that... Ja mu pričam ko da smo ih pobedili, pobedili smo ih jednom u... 14 mapa, brate. Ama Vule, druže, šta ti je, brate? Nemoj, praviš meni problem, brate, nemoj te izraze, molim te. Evo, ako sam te zamolio.
Valjda, brate, ne stražim nešto specijalno. Cici! O, nema, ne postoji sila, brate, da igra neko drugi osim nas i Šveđana sad, jel tako? Koliko je u Q? Ma da, matori, 1583 in Q. Vrijalica, brate. Tako je. Ajmo, ako se pomci. Da, da, protiv njih je. Iako sad nije. Asran. Asran! Asran, jedan, Asran. Brate. Asrane! Asran, brate. Znaš ti pesak je Asran? Znam. Asran Mašadov. Aj, brate. Šta da sa njima napišem, brate? Da im... Napišajte. A šta da im kažem, brate? Hoćete Ancient ili Nuke? Brate, ne znam šta god ti želiš, šta misliš da... Da bi prije Nuke. Polomit će nas na Nuke, brate, moramo Ancient, ljudi. Aj daj Ancient. On ne zna sada bi mu napisao svašta što su momci stavili tri mape, ali neću, dobar sam lik. Good, good. Samo kažem good, good i uđem u game. A mislim se... Ajde. Stave oni tri mape polini. Patka. A lagana pričica je. Šta ti je ono kupilo? Ono kupilo premium, bet. Pa njegov je ceo svet sada. Ancient su jači pet puta od Nuke. A veruj mi, znaš šta rade po Nuke, brate. Nuke ruše mapu. Koji beš ono streamer što si izvukao iz čarapa što si bio na YouTube prije jednu nedelju, ako se sećiš? MSL, brate. Mikrofon muted. Mikrofon activated. Ne bačem ih. Oni su na serveru svi. Ogen Marić, evo bati. Evo, stavit ćemo... Ne, stavit ćemo vamo. Evo ovako. Ovo su čupe Poljaci, brate, koji će sad od Ancienta da naprave Tuscan, brate. Kako igraju, da vidiš koje bombe bacaju. Pa ćeš da vidiš situaciju Pizzicato de la Cure. Koji si na lokalu, misliš po Elu u Srbiji? A, negde peti, šesti po Elu sam. Te zvrkavac. Kako? Zvrkavac. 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 Nek si ti mene živi zdravo. Svojke live je. Jesi čuo ovo svojke? Kako? A kaži, ne ponavljam, stavim. Ne ponavljam, nema šanse, bre. Kaži, brate, ajde. Ne. Kako si ti toliko brži od mene, brate? Zvrkavac. Zvrkavac. De, drkalac. Koji grade? Kupio sam pancir Prime Ace. Evo, brate.
Nemoj meni berete, molim te, brat. Evo, dva komada je. Nemojte meni, molim vas. Amo dva cave sad. Ajde, ajde. Ja ću ostanem onda... Dođe na nabu. Duži. Evo. Igraš sola. Stani desno ti. Ja stanem desno. Tu? Da. Pa... Ne, ništa. Ništa nisam vidio dole. Nešto kontakt, ja mislim da rate. Momci, ja da pušem dole, a? Da mi pušemo, dođe super. Cave 3! Sam! Neću da pušem nigde, pušuje B. Leđi imaš cave, ulaz. Znam. Pušu cave. Jedan ulaz u cave, sorry. Naaa, cave! Cave, zadnji. Dođi. Evo u glavu da dobijem! Full tilt. Nastraj. Almost. Sad si jemko šta ovo moz, brate, ej, kupujemo, ne? Ajde, evo, brate, evo se tebe odmah, ajde. Ne mora meni, uzmi nek tamo. Ko je B? Ja igram K. Uzmi, uzmi! Uzmi, brate, sad ja gotove. Što je Krasnal uradio svakam u čas, brate? Igrat ću ja, izvao. Kako sam meč? Kaka game? Imao jedan. Može još. Može, brate. Piku je na. I piku i dalje, drži uga, boli me kurac. Tebe glavu, u donatu. Ja. Donat ja. Ja HP donat. Na spawn idem, ljudi. Dajem flash iznad templa i doću donat. Flashom, ali ih duže. Jedan planta. Sajti, jedan default. Kamen, kao donat. Meni je kill, ja je kill smith! Mislim da soba. Oba. Ja je kill smith. Defe, slobo. Mora petaš. I'm defusing the bomb. Ja je kill. Kako ga nisam ubio, brate, kaži mi. Ne znam, još ovaj ide prvi full, brat. Ovog sam razvalio, ovog nisam ubio. Ovaj full ide prvi, brate. Damo double dig, brate, da ih ne omre. Nisam ga pogodio, koliko si mu dao? 24, brate. Ja mu dao 29. Hajde, kupimo, nemaj. Evo MK. Jao, što nisam uzao shotku, brate, auto. Kup sam ispao. Drži ovo to. Bombe za mene. Ajde, minja, brate. Hvala ga, pazi, pazi rush B sad samo i... Daj ću flash, daj ću flash iz kutije sam. Idemo najgore. E, neko što je bio. Baro mi što sam od... Ništa KB. Ima K. Odoh tamo, ja flik. Ajde. Evo ti smoke, sad ti ubacio. Dajde. Pusti se ovde, ima nešto za mene. Na boostu flash iza templa. Desno širi. Broki i main. Dolazim. Pa, Broki. Posliji main. Na boostu. Emko si uzeti. Bravo. Kako ste me zajebali s ovim main, brasi. Pucu negdje s leve strane. S leve strane pucu, a? Evo draf. Može neko da mi da vatru. Neko razam idu. Evo daš ti ja. Bilo ko? Dao sam. Daš vatru za mid, bro. Idem ponovno u najgore, daću vatru desi. Daću nade. Daću samo blizu vatru onda. Da flash za kutija. Piri, jedan. Daš B. Kevin. Kev ugasio. Daš jedan mid. Kev mnogo. Dobro. Kevin, pazi. Mid je jedan. Mid jedan. Pao mid. Ništa. Kevin, oh, jedan. Bravo. Kevin proširio, skočio ja dole. Ja HP mid. Za njima. Mid zadnji. Ka prozor mid. Je otišao. Tvojk imaš u donatu, M-ku. Ja vidim ga, Kevin. Jako su sad, jel? Jel? Koliko sera veliko je, brate, nevjerovatno. Bravo. Evo ti da dam jedno, ako treba. Hoćeš, brute? Nemoj, čuvaj. Ne? Let's go. Time deep button. Time are close.
E neko mid izašao. Bori mid. Može. Rafa je jedan. Bola ispred medic. Ovo imao veliki pancir. Ovo imao mali. Kupit će se. Velike tajne malih majstora. Imaš nade. Ajde damo opet, isu ova tri, damo nade odmah onda. Može, može. Može, može. Poklon odirne. Kram se smoka ovdje. Jel sam? O, prozor, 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 prozor! Dobro. Može CT. Pustio sam bananu, peca. Pao CT. A, a, ti napredio likovi. Boostuju se opet. Nema kabi, ništa. Pušujem. Izgledali kroz vatru, još jedan, još jedan. A. Ovo je ja nozili? CT je došao, CT-a mi došao. Dobro. Idem, trči main brzo. Ajde. Znaš gdje je? A bi može kad ona tu sad. Plante. Plante. Idem polako sad. Može da uđe u donut, može temple. Javit ću se ja ovdje. Ne vidim ga, ne vidim ga. Dao sam flash iza templa. Koji timing. Momci su isto čovjek. Defaj, defaj. Čekaj, defaj ti da uzem pušku bolje, ali bio sniper tu? E, imaš vatru kalaš u main. Uzuo sam kalaš već. Sniper nije bio, a? Ja vam kalaš da kupim pumparicu. Ja sam uništio če. Drži slani. Hvala ti brate moj jedini. Brate moj, svi su tu. Pa si neki bera. Hello, where are you? A isto. Separate for you. Ajmo double nade, ajmo double nade. You forget gubre. Incendiary. Grenade out. Fire in the hole. Kev. Mo heaven, brate. Keva. Može ka kevu dosta. Dobro. Ja ti peckam samo heaven. Pesmo ću kev ja. Drži mi kev, peckam ovdje blizu. Ovo ću mi da piku. Dobro. Piku liko ovdje blizu. Tam. Pušu kev. Jebe ga, dva. Dva ram. Tu se priče, vrati. Heaven jedan. Pa dva. Bravo. Valzva! Microphone activated. Treba da je low, ljudi. A šta je rem boosta me, brat? Jola. Prvo je. Prvo je! 16 jelta ima, brat. A jebi ga. Mislim odmah, brat. A neko je da ti skjelo. Ja sam krenuo od... Evo od mene, evo. Dropu sam, brat. Trafio sam samo po cave, to je to. Unlucky. Treba drop? A osam ja jednu pušku, idemo kev. Dobro brate, dajmo deki. Dobro smo ovdje, ali... Širio je jedan. Pušao je. Prozor, sam ga ubio. Ne. Pušao prozor. Pušao dobro. Ispod prozora, dva ispod. Izvukao sam iz doneta, brate. Vidio sam liko. Širio sam liko odavde, brate, pucio sam kev. Još jedan. Možda lov. Smog dao. Da vam bumu uradi. Pao. Prsten, prsten je, prsten je. Dobro. Vratio window lik. Prsten 2-3. Lento je. CT lik pušao. Pao. Donut, donut. Donut, donut. Donut, pikaj CT, pikaj CT. Mogu da prešim sajt ako hoće. Ništa, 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 dolazi. Blizu lik. Čekate, asam bre! Može se igrat mid. Mid brate, pasuj govna. Kama govna? Evo drop, hoćeš sniper? Evo drop još jedan, evo još jedan drop. Evo ti brut. Daj mi, daj mem'ku, daj mem'ku. Nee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 
Hvala. Hvala najgori. Bio je mid jedan dovoljko, penjam se heaven. Ušao, ušao cave jedan. I mid raširio. Šire, aloha, šire cave. Šire, šire cave.
Šta radi, brate? Daj, nas traj. Bomb has been planted. Vidiš i konzum ti ovo pakavati. Dropujem jednom. Pa, hajde, baci. Uje. Sniper. Možeš da igraš snajperom B i da uzmemo KV, ja i flik. Hajde. Da uzmeš kutiju gore. Hoćeš da palim rampu, ja. Ja nemam nijedno bombu. Šta, sa dužeg samo misliš, no? Ne, zapalit ćeš direk KV, da, uzmi sa dužeg samo. To ja. Ti, da. Iz KV ovde blizu. Dobro. Jebani, bro. Palim levo. Drugi. Ovo su mi dispatch, ja se krijem u prozoru. Konak jedan. Flash u prozor, dali. Mokal, duboko CT. Sajto, a lik već, a sajto, iz donata izašao. Donat. Napreduje CT jedan, puša duboko. Pod ovo mikrofon, ljudi, please, brate. Ja jesam, brate. Priđuje jedan svoj K. Prozor, prozor. Pa, prozor. Blizu CT. CT, blizu. Izašao iz mena, lik. Našam ga. AVP, AVP. AVP, daći. Jel imaš liniju? Uzao sam sad. Mogu je broki da prođe, ja mislim. Siguran? Nisam siguran. Laying down smoke. Pošto je normalno. Je prošao, jel? Jeste, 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 opalio je dobro broki. Dobro, dobro, u donatu sam ja. Držim kutiju ja. Dobro. Planta, fake plant, ne znam, ne pikujem. Ispred brokija plant. A. A, Brute? E, bravo. Tebi trebala da idem kon, a? E. E? Hvala. Pa nisam znao da je upala kod mene, brate, ništa nisi rekao. Ili si rekao, ja nisam čuo. Rekao sam, neko je pokupio, ali dok sam skonto, ko je... Uzmi snajper i dođi isto, ovdje. Evo, drop jedan. Da sam drop. Klike, pušam ja. Dobro, idi Brute B. Brute, papa, ute. Hoćem opet dva KV. Bacim ja neka govna mid. Ode Brute, donat. Ne bre, treba B da dođe, druže. Da držiš kutiju. Hvala, hvala. Pa vatra ti je čivša da znaš samo. Izašao prozor ja. Ja se vadim odavde. Pregazili su mi, CT mogu već da budu, CT mogu već da budu. Au, fajn. Da, mogu je proći u CT spawn. Dakle, ubiću kao leđa, ubiću ko leđa, samo živite. Pustio sam cave. Window. Bra. U donat ušao lik. Barem 2-3 su u donatu. Pao jedan. Nice. Dođi sa mnom. Jan ka mainu dolazi. Tako joj je. Jan donat, jan main. Dajem flash preko templa. O, main, donat, jan donat. Ide smoke za donat ovdje. Čivša neka. I dajem he. Peco ću plant. Držim vam se tele. Ja defam, braci. Kao, jedan. Čekate, separe. Dajem, donat. A bam! Patel! Šta radovi ljudi na midu, bok te. Evo, brate, te mogu... Ne treba puška. Točkaći podcast. Hoćeš snajper, evo snajper. Daj, snajper, idem u donat, držat ću i mid. Samo do kraja uzeti ovo. Ovo, ljudi, može jedan KB brzo. Pala mi je jeziva stvar na pamet, brate. Ovo jači od mene, iskreno. Radi iz okjag je fufnu, ništa. Idem u meso, brate, mnogo jako. Hoće AB, ajde. Pa da, ima, a ne budu. AB, ja, kao. Ništa. Mid, da, zvuku prema. Pao mid, jedan ispred, da. Jedan ispred, jel? Ja pušam. Može mid, može mid prozor sad. Kevin Lick. Prema midu, prema prozor. Ne vidim ga tu, pet. Može donat, može donat. Buk. Dva, dva, dva prozor. A B idu, nisu kad CTU. Dobra. Ovo, CT već blizu Lick, ej. A sla... Prate.
Microphone muted. Pozdrav Authorized. Ooooooo, jesi li to ti? Nisam vidio da imam ku čupi. Microphone activated. Brute, može pumparica, vrati. Eto pumparica. Ajde, ajde, šalimo se, opušteno, brate, si lud. Idemo donati, ja ovdje. Ej, si mi dobar. Nemam ništa, imam pumparica. Nemoj gasu, ubati što baci ispred. Hoću da ga ubijem, gledaj se. Ništa mid, ljudi. Rush back. Pušni side. Još, još jedan banana dole. Throwing flashbang. Okal CT, hoću flash. Jooo, vrate, da... Da flash isto skoka. Može long, pazi. Sajt. Bro! Bravo, stali bre, prepali se, skoro se zapali se, prepali se bre. Skoro se, užari se bre. Bravo, lani. Šteta što i ovo je bio flashovan, inače bi pobio sve. Mislim, ovo je bio kad tebi gledao. Da, da. Daj mi neko pumparice OM-ka. Evo ja ću. Kalašnjikov. Imam dobar spawn, moram da se zaletim kem. Ja radim zonke gdje fufnu ponovo, jače od mene. Pazite mi ljudi. Ja sam iza prozora, brate. Držim samo prozora. Gledaj, gledaj šta sam bacio, brate. Može ka Kevinu, ljudi. Može ispod prozora. E! Gdje si ve legendo? Nije už. Jan na vrlo. Kevin! Još, razbijen, razbijen u Kevin! U Kevin! Kako je Kevin? Pištolje, brute! E, ovo je full već. Čekam, čovjek. Još čekaj, me. Ja me idi... Kevin. Hvala, jedan je, braćo! Kejveru, vrat! Sniper, sniper u CT-u. Jo, kako ga nisam nabao, brate! 81-6! Dođite, momci, žurku u kejvu. Kako je dobra pumparica, brate. Brute... Ima drop, ja. Evo ti. Prolazo mene. Malo im je... Ja, ide, malo im je neprijatno. Kurat! End me mid. Dajem pliče, molim. Ajme, dobri. Palio sam. Pa, smokovi neki... Brzi. Ide slani, slani, ide flash. Pao, jedan. Ide još jedan. Još dva, širla, debela. Ide flash iz od vas. Brokiju jedan, brokiju jedan. Znači, retek smo. Da, debela je. Broki. Šta sam menzu uradio, brate? Brate, tri vatre mi bacaju u temple. Auuu, menzu, šta sam uradio, brate? Sklonio sam. Ajde, laku noć. Momci, dođite kontakt, kontakt Heaven 3, u cave, uđite. Ako vas vide likovi, dajem vam smoke dublji za sete, ako nema, dajem smoke za cave, flash iznad vas najgori i samo širite. Jedan lik neka drži banana push ovdje, slobodno. Ide na cave-u. Cave? Cave 2. Oći piku je. Kevin, Kevin. Dao sam smoke za cete, ide flash iznad B, ide flash iznad cave-a. Cave još jedan. Killer. Pa. Pozim duže. Plant default. I am planting the bomb. Spawn, long cast. Za tebe, za tebe. Da si long cast. Živi, nemoj da se pikuješ, brate, jer... Ili krać. Plant default. Može to biti kraće. Kraće ili duže. Da, da. Uničija su lik.
Nice shot. Be, bro. Rekao sam za tebe, brat. Kevin, brat. Boosting, boosting, ali... Jel, smemo rush B, ajde. Slani. Da, da. Idite ti, brut, imam dobre fleševe za vas. Flike, znaš smog za Kevina daš? Za Kevin, ne znam, znam da mi je shot. Evo, daj ti, daj ti. Neka da svojke onda. No, no. Ja dajem fleševe. Znaš da pališ i najgori isto, ne znaš? To ne znam. Ja to znam, ali... Ide flash. Ide flash. Isto duže. Smog dublji sam dao. Uzmi long, uzmi long. Možda isto cave, paz. Možda drži neko leđa bananu. Ušao je jedan djale. Rešimo okom cave. Sobalio sam ga, uspešno. Teta je jedan. Lash smog, paz. Smog! Heaven pro je jedan. Jesi full echo, a? Da, da. Eto, te šaljem tamo na mid, a? Da, da. Mogiš flash. Bani, evo ti sve što htete, evo. To je uvijek. Jebelik! Pa kav je ovo, smog! Jo! Window? Ja ali je tu? Da. Eagle. Čega je? Beži da ga nađe, brat. Evo ga window, da. Beži brat da ga nađe, brat. Što ti skrasnala? Može brzalica neka mi doćiš slani ili uletiš u meso tamo. Evo ti Mach 10, brat. Imam za tebe mnogo ludu akciju. Ide insta window, daj vam vatru za donat i dva flasha. Idemo. Mid, brate. Mid, gdje hoćeš? Nisam slušao. A što nisi slušao? Kurim. Kuriš, a? What the fuck? To je ovo, 3 mid cire! 3 mid, dali su onaj smog. Pogledaj ovu vatru, vatra je prošla ovdje izmi. Znaju da smo obojice, brate. Moguće da ovo radi. Ako ne očekujemo ovo, brate. Skur. Dva Kevin i jedan dole. Nekaj sa srećom. Jedan log. Ma okej, okay, brate, samo mi nije jasno kako vide momci. Ne znam, ne znam, svi su raširili u levoj. Kevin, ne... Da, ne znam. Hoćete isto, a? Ali da mi date fleševe da trpam ovdje. Imam da vam dam insta video i... Gasim ja, gasim. Vatra istrka za najgori ljudi. Da, nema, ovdje si mi bacio, brate. Treba te jebati. Gasim ja, gasim ja. Mamo, jebem. Pazi, imam Kevin ja. Banano može da spusti. Mamo, pičku. Još jedan bio. Prozor jedan, prozor jedan. Bili ja. Kako sam Kevin, brate, ovdje. Držim bananu, možemo ovo B ako ćete, a? Aj, polako možemo B onda. Hoće prozor, lik. Pa zna nije u džepu lik nekako. Da, piko je. Pa, donat! Dobaci nešto ka Kevinu, neku pušku. Evo, evo, evo. Evo ti, dobio si kalaš. Dobio. Bravo. Nemoj za leba. Možete sad uletite, da uleti prvi cave, svojke. Mogu, mogu. Dajem smoke insta window i daću ti vatru za Kevin. Idite dvojica zajedno, Kev, treći neka da flash. Ajde, i drži flash za banana za kasno. Da ću ja moli prvo pa ćemo letim. Ajde. Volio sam ja tamo. Palim banana. Spremam flash. Flash za banana. Da flash. Ma da, ide flash. Životinjo, životinjo. Pričite B da splitom, ajde. Ide flash entry za B. Duže se pustaju, pao jedan, ajde, još jedan dugo. Dublji ili? Pa. Koliko sam kraće, glavno nema bombe. Smoka ću vam long, čekaj. Kraći jedan. Da sam flashao. Yes. Ide plenty za pilara. Nemoš ok, gledaj. Pazi, buz duže. Pušit ću smoke. Dobro. Da, ne. Pogodio se dugo, dugo, dugo u smoku. Dugo, a? Dugo i... Radim ti, brate. Ne radim ništa. Ja sam jedan HP. Short ili? Duže pa. Oj. Ja će prije brzo. Nemo više da radiš to, molim te. Flashback. Niko sam ga, vrate, ajde. Kurac, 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 kurac. Ljudi, može jedan mid da izleti brzo. Da, da, jedan mid izleti brzo i splitujem A polu brzo. Ide smoke za window. Da ću ja modu za... Bože, ti ostavim malo. Ide flashovi za mid. Evo ti još jedan pet. Dao flash. Dao flash.
Pazi, flash za castle. Gritty, Heaven. Oni zapalili Heaven, a? Da, da, da. Pa prešli, a. Cave-u, 2-3 lika. Pali headshot. Rotiraju nazad u cave. Flash on sam. Leđa pušovali B, brat. Se te. Lentam. Pa donatu. Imamo smog za dom. Imam velika leđa, imate velika leđa lika. CT, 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 pola. Kakva runda, bre. Kako je ovo lagano? 10 sekunda, GV. Bravo, ma gledaj gde hoće. Gde hoćeš, ljudi, gledajte odakle hoće da će preko YouTube-a preko... Ja smete raš B. Ajde, smijem. Smijemo, ajde. Smijemo, šta bre, ne smijemo. Ajde. Idemo i smog za cave opet. Ajde, ajde, može. Superflix samo umri, ja te ne pagam. Kurčina. Nećemo bomba da se... Ništa, ništa, vozi tamo, vozi tamo, vozi tamo. Ide flash. Ide flash. Levo je. Ko je prozvao ovo? Ko je prozvao ovo? Slepac nema da kole, ništa više. Zaleci se svoj kill uzmeš Kevin možda, a? Daj mi jedan drop ja. Evo ti klik. Doću jedan, doću jedan, doću jedan. Šta ćemo, ćemo... Ajde zabaci. Slovili. Da, da. Daj samo neki insta, nemo da. Možete boostama koji ćeš mid brut, a? Preko smoka, ti mene da boostiš. Ajde boosti ti mene. Ide vatro za Kevin. Pošao. Drži flash za bananu, slani. Ide flash. U Kevu jedan, u Kevu jedan. Tako imam ga, slani. Još jedan flash, piku iz boga. Piku, zva iz Kevu izašli. Ne vidim, ljudi. E, ništa sad kasno. Ne vidim ništa. Mogu se mogu da idem, brate. Ne vidim ga, negdje ispod Kevena. Propuo sam bombu, ljudi, uzet ću B-os. I Heaven, low, bravo, low dva. On je prišao, a? Trči lik B. Heaven. Omašio je smoke. Ja ga pikujem. Pikujem iz vrata. Nisam ga vidio. Banana lik. Da nije bio Heaven. Al sam se cimno, brate, istrese mi svaku moždanu ćeliju, brate. Da ne pesmo moje Balkan, mogu da pravi veći uspjeh, rekao ih. Duba! Kako ti igraš, brate. Kako se. A nema, brate. Jel vidite zašto sam banom od Juka igramo ovo Ancient, brate? Ne, ne, ne razumete vi to. Može, kako stave. Sad će Molotov tamo na B da ne prilazi ovaj mongoloid. A najmoj tako, brate, da pričaš o njemu. Da ću ti ja flash. Dajmo vatru za Haven. Kako sam rekao malo pre? Caven. Neko je Caven, pre. Već debeli. Blesa, kako ću da ih smolim ovde, brate. Daj flash. Ajde. Pul. Pao. Držim velika leđa, ljudi, afakas. Caven, mislim. Pa, banana. Ok, Cave. Nije, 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 asisti. Ide flash za kraće. Svaka, flash za kraće, otišu. Ništa velika džale. CT, CT, long, long otišao lik. I cave! I cave, cave, cave! Ne, ne, i još jedan, raširio zduži. Jel raširio? Oba, oba sajta, oba sajta. Ovo nije f... Od 27 i 1! Kevr! Kevr! Full eko. Ajde. Pa kakav full eko, daj, oni kupuju svaku, nemaju dinara, bre. Daj, je par. Ebri! Šta da kupim da te legenda moja? Kupim, šopija, bre. Sačekaj ih samo, oni će se srče opet, bre. Ozbiljno. Ne znam ja to, ja. Idem bužu. Ubiće jedna liga tu sada. Mogu Heaven. Hvala, bre. Daj. Heaven, pikuje. Ida. Vratio se sajt. Pušo je... Šta si imao, brate? Vratio ga kazni. Brate, imaju celu bananu, ne proma. Imaju ceo mid, brate. Pa jedno da provam. Pa je titan neki, brate. Pišu li. Blizu. I'm blind, I'm blind. Kako ti nisi beo? Kevin i levo. Blizu, a? Blizu. Kevin nije. Donat i Kevin. Imaš ih za klik, ajde. Reci mi, reci mi, reci mi, vrati kad umre. Ajmo sad, Eko. Jebem ti sve u pičku.
Ova će pušat, opet, ćemo sačekat. Ajde. A kupi desert, brate, kupi desert, imaš posle 2 i 4 4000, smoke da imaš. Što? Bože zdravlja, samo zdravlja neki. Igraću mak, ajde, nemoj. Ma, ajde, da gano. Da se smoke window, znaš kao. Puša lik pika preko ovoga 100%. Drži ovo fullo Sinan, brate, dođi da se pikujemo s njim, ajde. Sinanemo. Priđi s desne strane i onda širi lica. Širilo i metodije, može? Tri, ajde, Kirila. Prst, ovaj, zemlj. Zemlj, ispod. I prst. Dao sam u 8-1, brate, ne možda ranite ništa. Momci, situacija je takva... Da? Šta hoćete da radimo? Ne znam. Dobro, te pusti na kutiju da prodaš ili da gubiješ. No, pa lako zagusla sam. Hoću da vam smog za heaven, nisam ga bacao neko vreme. Može biti da je ušlo. Mogu heaven da pišu. Bravo. Pazi heaven. Prešam, prešam heaven. Još jedan. Gde? Ajmo na B, a? Ja mislim da je jedan cave. Ništa, vraćamo napreko heavena, toči, toči. Ne, vrati napreko heavena. Pa, mid push. To, ide. Pušu cave lik. Dođi da ga vatamo za jajca. Nemoj da kradeš. Pa si ja igrač? Krasno, jel? Gdje? Pa taj je u CT-u sigurno. Evo bomba, idem da vidim da nije u A-sajtu. Evo ga, na banani, ja HP. Evo duša, evo telo. Ide ka CT-u. Ne ide ovdje. Ima ga brut. Ako dođe CT-u. Tebe brute. Jeste brate. Nije brate. Gde si bre? Što je ovo ljudi? Što je ovo brate, životinje brate, šta je ovo? Ovo nije normalno brate. Oni su normalan brate. A ja vam kažem brate, da se mapa ruši jedan kroz jedan. Ovo nisu ljudi brate. Rekao sam na streamu brate, ovo su momci koji od Ancienta prave Tuscan. Može starta? Da, da. Može, može. Koliko smo bolji na ovom Ancientom, brate. Znaš, uti ti butino, mala. Jedan je kroz. A ne, brate, trovač. Igora si. Jooo, brate. Brate, kad budem te video na lanču, te na zumbom. Brave ti, brate. Brate, ne bi slabijeg čovjeka od sebe... Pa da ne bi ga tukao, jelote. A ne bi ga dirao. 1,63 ima čovjek, brate. 1,48. U ležećem položaju. Pa ne znam što da kažem. Da bez svetla kad mi je malo... Da ti izbam busom. Daj iste, ajde. Daj twista sada opet. Iste ili twista, daj twiste. Daj twista i Zena, ajde. Daj Ancientu. Daj twiste, brate. Jem, ne izađemo mid nikad. Nismo pretvorili, jao, kako radi pumparica. Čekaj da uđem preko Instagrama DQ da kažem, samo sekundija. Daj gina zumbom. Superflik je baš superlik. Superflik je baš superlik. 27 mjeseci juče napuni. Kako truju braće. Twist igra protiv Bugara, šteta, vrati. Mikrofon aktivated. Mikrofon muted. Nije izvini brate, nego izvini bate. Izvini bate. Ajde, još jedno ako nađe brzo poteznu jer sam gladan ka vuk.
Microphone muted. Oooo, čao, čao, Xume, kako je? Voli me, zašto menjaš izluči svako par dana? Braco, pratiš stream ili? Promenio sam rezoluciju posle 4-5 mjeseci, brat. I to sam promenio sa 1024 na 1152 i vratio sam na 1024. Promena radikalna. Ume, brate. Neki piksel tu i tamo. Ako je to neka... Evo, pitam vas, brate, je li to neka promjena? Evo, pitam vas. Probaš 1280. Ne, ja vas pitam, je li to neka promjena, brate? Pitam vas ovdje sve. Brate, promjena je piksel. Je li to neka promjena, brate? Da, piksel. Pitam vas, je to promjena neka? Promjena je. Pitam vas sve, brate, koji ste prisutni. Da li je to neka promjena? A sad ću staviti Black Bars. A da li je to neka promjena, pitam te. Nije promjena, to je piksel. Da li je to neka promjena? Rezolucija. Ali što sam prijavio, brate, Kaven. Kako sam uzeti, koja je to bila runda, moram da vratim, brate. Gdje ga je Kaven? Moram da vratim. Gledam super flika. Konzum kaže da uči od tebe mnogo, da znaš. Mnogo dugo deresira kućiki Konzum. Tropical bar, beer give us. Pa da, Xumen, brate, cepamo malo neki face it, nešto cepamo ovo, ono. Kako da budete visi? Ništa specijalno. Samo laganica. Samo tvrda laganičica. Razbijem u Kev, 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 Hav, Kevin. Tvrda laganičica, tvrda pričica. Ajmo, brate, nađi game. Nađi maturi, ono. Maturi. Maturi. Veseligatori. Maturi. Brati, mi koristim prije možda mjesec dana, 1289-60, nije to nikad promjena, ali eto, pitam. A sprdam se ja, braco, s tobom. Nisam stvarno, pre mjesec dana nisam je 1280. Imao sam... A možda pre 2-3 mjeseca sam... Ali to je, mislim, brate, nije neka specijalna promjena. Nikad, retko kad menjam, doduše nisam menjao posljednjih par godina, sigurno... Da sam menjao? Ne, na 16.9 i 16.10 to nisam menjao. A ovako, da li ćeš da staviš 1024... Nekad stavim 1152 kad me smora ono pikseli, kad ne mogu da vidim nešto. Ali 1024 mi je... Main rezolucija, to je sigurno. Accept. U, dva... Još 15 sekundi, jedan nije samo. Dva, tri. Malo to accept. Svojka nije. A da, GG. Jebem vas sve. Ja sam mojeg unuka s ovim preparatem izlečila. I oženila? Pa sam ga oženila. Brate, pazi ovu, 7th floor and dark in apartment. I know that you have it planned, bre. Ajde, momci, kako mi se kenja, brate. Ajde, te rođe. Kako bi si ja miraž. A institucija rad! Mrnja. Samo kad gameru kad idem tu stavljam, vidite li zvuči neku otešku.
A sve sa sebe. Idemo, idemo, timing is all, minio, timing is all, minio. He's empty on my face, bro. Timing is all, minio. A brate, idem se umis, treba će mi. Ne, idem ja da se umim. Pendželek, brate. Malo otvori svoj pendželek da uletim kao moćni rangerek. Rangerek. Timing is all. Uuuu, ljudi, crno nam se piše iskro. Moram da banam over, pa stoje, sigurno, brate. Ako bude miraž, ruše mapu 100%, mada možda slan iznese nešto. Otro da se umije tako da, izi. Au. A sad će ima bro da objasnim, brate. Pa ne znam šta da kažem, brate. Timing je sve, brate. Ćemo njuk ili miraž, momci? Kako? Ej se. Jeli, momčići, miraž, a? A šta ćeš? Pa, brate. Pitam vas, ajde, šta ćete? Pitam te! Šta ti znaš? Miraš, šta, brate? Ajde. Da ti znaš. Rušim mapu, ali rušimo i mi, brate. Evo, miraža, napokon, brate. Da će brudu rušim, brate. Koho je odvratna mapa, brate. A, brud se mutovao, dečko, pije. Pije alkohol. Možda ne pije. Alkohola popara, ja sam još na nogama. Ena, ide posle. Alkohol, water flood, and I am still standing, bre. I know that after three, my friends will carry me. Kako kaže? Little chicken, little bre. You cost me really lot. Paniš mi, paniš mi, my eyes are lying. Ne, ne, to je najjače, znaš, brate. E, ako ovo dobijemo? E, ovo dobijemo. Ako nas urade? A nisam normalno. Šaka čaš, ako dobijemo. Šaku noć. Šaku noć. Pomeš ti malo... Ne radiš ono što sam ti rekao. Malo rakije, malo mesiš, baš to mi je lijepo, razumiješ? Koliko vežiš kanter dnevno, brate, kanter vežba mene. Šalim se, brate, od... Svaku noć. Svaku noć pomestim kantera i baš mi je lijepo, razumiješ? Šta vežba, brate, kad igramo timski, ukupno sve... Hades. 10-12 sati je biga, tako ide. A ne znam, ekip. Ekip pro igrač. Pomre. Matka pičku. U pičku. Ali najče što psuje ovom majku, ja mu kažem, brate, nemoj, nemoj. Šta nemoj? Little chicken, bre. You cost me really much. Ušte sa glas. Kura, to ti kura! Kura, kura! Poplava. A ti si ajmo! Čekaj, ljudi, novi update. Koji update, brate, Ensare? Koliko djeci imaš, homelese? Troje. A ništa, samo su odradili rekalibraciju rankova kao... Ani, objasnim ko je tata na miražu. Kao sad igraš jedan game i bacite neki kao...
preciznije sad koji ćeš rang da dobiš. Šta god to značilo, bet. Eto ti ga gangster, jao, nemoj. Microphone activated. Tak je možeš stati slobodno. Sižu. Microphone activated. Oni ga te nemaju da si toksik. Microphone activated. Microphone muted. Dušane Kostiću, opusti se malo, udaljit ćemo te sa nastave. Microphone activated. Ajmo momci. Ako ovo dobijemo, mi smo dobili. Dobili? Dobilo smo mi. Microphone muted. Jeste, to je ovo taj dobijemo. Hades iz Zencija. Dobro, 100%. Ili Hades ili... Lajani, brate. Kako to, ljudi, brate? Ako ovo dobijemo, izgubili smo. Puštajmo, ako ovo dobijemo, pobedili smo. Dobijem ovo, ja se odo napit odmah. Ako dobijem ovo, vinali. Ti već piješ, nisi čuo ovo. Au... Zapodem, bre. Nisam voda zabao. Zabodeno. Levi. Kutiju sam, levi klik. Dobre, vidimo ovo čopavi super fliga nije nabao. Čopavi. Šalim se ja tamo posla. Igram kon ako može. Igram šta ovo. Ja ću kraće, brat. Malo da se pucam s njima. Fliko čaj ili be. Mogu, a. Ako ti nije želja. Ako umram ili zaginam, nemoj da me žalite. Move it. Idi slobom slanim, brate, nešto ovo. Reću ja sam be. Sad ćemo se pitati tim, brat. Držiš mi, da? Da. Držim ramp. Ima palat? Baš mit, šire mit, palat, ali. Širio jedan, pet, ja sam. Će li umreti? Under. Kon ulazi. Pa, kon. Još jedan. Palata imam bio. Što? Palata bio, pedas. Palata lik. Šta je, vidio neko ovo vratu u vrat sam ga? Vidio sam ja. Brate, je li ovo realno? Kaži mi je li ovo realno? Pucaš mu u vrat. Dva palata bila jebo. Da, dva palata vrata, ali nisam pa znači provali. Treba, brate, da mu da ga žva... Ne. Daj flash, daj flash. Skačem kraće ako može, ljudi. Može je flash sa. Dvori će onda iz kona. Dobijaš malo kasnije, ali biće bolje. Odlično, brate, biće bolje, ajde. Nisi dobio flash. Raširio li, mrtav sam vrat. Al mid. Verovan. Dobro, ti odli smog B. Jedan B. Idem ka B. Mogu je već da stižem na B. Držim unit. Blizu B1. Drži mi skakanje samo. Kuća lig, brate. Može iz Andera, pazi, brate. Kuća B lig blizu. Jedan samo je. A kuć. A ja ću da stepujem svoj ekip, probaj da gubiš. Ne vidim kon. Wander nisam. Gangster, brate. Malo se rizikujem. Razbijen na belik. Jedan, jel? Da. Može kon da uđe i da se boosti pro. A, znam, malo se. Kon, jedan health. Ništa be nisam vidio, mada. Kon dole. Ulazim ka... To je drugi na B, da. Kon bomba. Ne znaš koliko sam iskinuo? Ne lažiš da nije umro lig, brate. 79.6 i 73.9. Kupio sam desert. Kura, brate, kura! Ajde, brate. Tako smo leder. Ova mapa je krenula. Jako interesantno. Dajem flash za mid, ljudi. Idem ispod kuće. Ajde, igram iz defaulte. Kuća brzo, ulica mislim. Aj, ulica širi lik. Pa, sam? Može ispod kona da bude. Zaleteo kon jedan. Ušao kon, leteo kon jedan. Kulik. Bravo. Držim ti jako ulica lik. Ne mogu, Tetris zapalio me. Gazim CT. Microphone muted. Da li flash? Da li smog? Pire, verovatno. Peco, šta misli svojke ko dolazi u G2? Ljudi, šta misli Mateja?
ko je na mom streamu? Ovo je samo CT. Ali se, pa vidiš valjda ko je došao, Hooks je došao i JKS. A, naki nestra. Unlucky, unlucky. Gangster, ko je gangster? A, brate, da nije upali sebi pozni. Fender. Kaže čovjek, Peco, šta misli svojke ko dolazi u G2? Eto. Igrat ću iz defaulta, vrat. Ovdje mi je najjakija pozicija. Kućelik. Zaleto se brzo, ljudi, ovo je... Cat, blizu short. Zatim pa. Short mi je prišao, vrat. Ti, trip! Dva short, dva short. Čekaj, još jedan kuće, još jedan kuće. Kozbijelik. Na sere da nijem. Šta se ovdje zbiva, vrat? Vrat, je li moguće da ga nisi ubio, a? Kako nije umro lik? Ne mogu ti da nije umro, ja mu dao 30. Čim me boosteš under, brate, molim te flik. Hoću, bate. Flash sa, please. Nemam, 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 nemam. Nemam, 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 brate, šta je ovo? Nemam vezi, idemo na budašt. Fail ali jedan instant. Hvala, dva. Rampa jedan. Izašao rampu. Jedan kuća. Rampa i kuća. Pa rampa. Posljednji majstor čekao kući B. Ne, posljednji. Izletao B. Pa pao kuća lik. Ne, ne, nije pao. Počin B-a. Ne, nema bombu, nema bombu, nema bombu. I na sajtu je lik. Bomba ide ka B. Evo ga blizu kraći negde, Edward. I bomba ide kuća. Može i ka kitchenu sad, bio je blizu negdje. Da sam ispred kitchen. Dobro. Če kuća lik. Da. Volte na leđe. Ups, je lajpe? Da, ne, nije. Jeste, jeste. Kalaš. A, možda, okej. Bio te desertom imao snajper. Ja sam full late kuća. Ja sam izašao, držim bench. Te prišao kitchen. Kako? Beli, kola. Inside, na bench, na bench. Razbijen. Carrigan lik. Ja znaš da te flik treba jebati za ovo sad. Što moram da ti crtam da lik nema bombu i da treba da odeš da pušujem ovog lika koji je bio u kući. Aj jebi ga, brate. Aj jebi ga, brate, zatvorio si ti tog lika, bravo. Ma priča, evo ga BP, izašao joo! Ovo je, brate, na rollerima piku. Nema veze, evo da. Kajdaj, kajdaj, brate, zdobijemo. Evo, evo. Ima drop neki za mene da kupim pumparic. Skačem, skačem short. Pumparic. Pali ulic. Brate, zapali da ću flash i da će mi flash kroz kod. Oću, ajde. Ide flash. Flash iz ulice. Samo under, iz ustava. Može flash. Daj flash. Flash, nekaj. Iza kutija, jedan. Dao sam vatru, možeš imam flash? Nemam. Gazim za under. Dao sam flash, na desni. Kuća! Kuća pao. Iza kutija, iza kutija je. Pao kutije. Šempiju ste? Još jedan mid. Pošli snajper ako niste uzeti. Za ne B, svoj kod tebe. Imaš na top midu. Aj, vati ću ja B odiči. Štucaš. Dobro, brate. Nije. Ulica. Ulica. Razbiven. Piko i dalje dole. Desjelta. Ajde. Čuči lik. Ja sam sledeći. U headshotu. Ima 10 healta, ali je bio bli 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 blizu, bli blizu, bli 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 bli. Ubijem kod. Novac, ali koji sad... Svojke... Pazi kod nas sada. Daj ne, daj ne. Paci. Razbij window. Pani, pani. Ovo šire mid. Da li su top mid? Pazi XP. Sam vidio nikog da je prošao. Pazi
kuću. Može Under da priđe lik. Basili sve. Be, ja flash preko kitchena. Držim ti cross na bench. Još jedan kraće. Prošlo kraće. Kraće lik po. Kar, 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 palim ga. Palim ga, držim ga lijevo. Još jedan tu, ajte. Backside. Desni backside. Daj smoke. Da, spustio smoke. Može da prođe desno ka Edwardu. Držim ga. Bravo. Hoćeš sniper? Imam. Ljudi, kad budete rotirali, nikad nemoj lik iz kona da pusti krać. Ili ova ja, ja mora da ide, ili... Ja aj jebi ga, to je loše bo. Da samo da znate, evo bushing, ti svoj ke. Aho, da se ne bi desilo ovaka. Pikujem, pikujem kon. Razbi window, daću vatru. Pali, pali. Šta top mid ne vidim. Pazi, palatu da ne daš. Top mid lik. Vidio sam u nogu. Gdje iza kutije? Under lik, o. Ne mene kada je brat. Nije, nije iza kutija, levo je bio sam. Pustio sam top. Palas, palas. I palas. Kuće lik. Kuće lik, ja. Nema bombu. Kažem under. Pa te. Bomba im je negdje na te spawn. Bez sajtu je lik, ja mislim. Idem spawn ja. Ko sam ču... Bombu ima. Okej, ima dom. Ja sam spawn, jebi ga. Ovo je ka kuhinji. Može kuhinja vrat. Aj, tražim ga ja, tražim ga ja tu. Aj, traži. Bench. Tiho. Te bra, lik u televizor, evo već druga runda, brate. Bolesnik, bolesni, brate. A betar, betar, brate. Te bra, lik u televizoru. A betar, lik. Gde je lik u televizoru? Televizoru. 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 Evo ti, brute, daj mi M-ku samo. U televizoru. Razbi prozor, daću vatru. Si spreman da mi daš flash kod kona? Imam samo ja. Izbacit ću ti ovo. Daj ovdje. Dobra vatra. Nisam u prozoru, idem, a... Može flash. Ode flash. Ou, brate, levo od mene, ljubite, brat. Jesam levo. A ubio me neko flashom, brate. Pala si zašao. Da sam flash na bencha. Kuće lik. Hoći se boosti, brat. Pomašio sam. Kuće lik i dalje. Ajde, bu CT, brat. To je za kon dali. Kon uć. Ništa be, ja spuštam lor. Pazite ja, pazite ja, ništa be. Mora rotiram ja kutre. Gdje mi sada? Pao jedan, još jedan kon ide. Ispod window lik. Pao jedan, pao još jedan, još jedan, još jedan kon. U konu, a? Da, da. Kraće. Careful. Nice. Jebi ga, mislio sam si vidio šta držim, ja nisam rekao. Koje ste vidjeli neki flash za mid, ljudi, pošto mi... Ne, ne, ne. Iste sekunde si... Ja sam ga dao u levo, brat. Dobro, onda my bad. Neki su dali istu... Bukvalno isto, kukao kao i tvoj. Evo ti, brate, ovo. Ili me troleš, a? Nije, brate, ozbiljno, pa daj mu leo fešu. Ne, već, šalim se, ajde. Vole sam toliko jebo. Dobro, bi lagano. Ajde, vatru. Hoćeš opet? Neću, daću sam sebi. Bilo, jedan, možda legan, pazi smo kona, brzo. Kon, blizu. Može, slike. Palator, ramore, širi, a, sveti. Sveti, svači sandwich, pazi. Sandwich, palas, palas, palas. Proširio. Hvala. Bra. Ušao u window lik. Window. Dao ven. Mogu CT. Evo window je jedan. Za window je lik. Mogu je CT. Onda je dao. Kon lik i verovatno CT. Kon da. Mogu ići? Dalje konu. Pa taj i ovaj mogući je CT ili window. Držem window. Ne vidim ga. Window desno. Bravo ljudi. Kako si ti AWP u stvari jebote. Si vidio brate kakav skin imam. Kako si ga usro, a? Znam da je ovaj smrtljiv ko tu, daj kutrani jedan. Drži ovaj kalaš. Skačem kon iz windowa. Si vidio koji sam snajper jebote, ne očekuješ snajpera ovako u dečku. Nije očekivao. Ja sam što sam. Ćao, mačo moj, ali skokam ti ako... Bravku, gusta. Kao vas je stjeca. Mid lik. Odiš. Sve je dobro, 10 jelta lik. Neverovatno, brate.
Ostao onaj za kutija. Nije tu. Došli sa lož, znaš što se tiče kantara, ne mogu da fraga, menjam crossover, vi udara rezolucije, onako što ure, čovjeka ne mogu pogoditi, šta ure? Još jedan top mid. Znate, Divonder, uzmi jedna podešavanja, stavi to, nemoj da menjaš neko vreme i vozi, moraš da shvatiš da nekad ćeš da failuješ. Kući ću u palatu ja. Kuće be, da. Nekad performuješ, nekad tebe ubiju, vidiš, nekad se desi ovakva situacija. Jevi ga, meni malo loši radi zato što streamujem, malo sam vifovo, ta dva kombinovano. Nisam uzao frag koji bi normalno uzeo. I tako stvari se dešavaju. Dobro. Jel AWP ima, jel? Da. Idemo dalje. Ne možda imate svaki game 30 fragova, to je... Kad kičnu negde? Ga čuo? Možda exit? Da. Zapali ga tu flik. Ej, pa ne odatle. Pa ne odatle da širiš. Ako te nije ubio iz apsa, brate, neće odatle. Jo, nemoj sad. Zamislim da gleda leđa liku na sebi. Daj slan jedan. Ja sam, brate, imao rundu, ali nisam imao. Daj mi još jedno, evo. Da shvatam za malo. A ja sam debilčina, brate, koliko sam mu dao? 78 i 3, fuj, brate. Ide vatra. Daj mi flash za mid, možeš kroz kod. Flash mi je gap, može da širi. Ulica 1, daj, ne. Jedan je mid, palio under. Ja sam. Ništa ide mid. Ali flash under. Under ali. Evo, Tetris ništa. Ja sam u ladderu. Apex. Dajem ti flash. Dva, ne mogu, dva. Apex i Tetris. Pokali su mi dao. Sandwich dao. Palata možda, pasi. Mogu da krasu sada. Jan kon ušao. Nije ušao. Pa ste. Širi ste. Meni je lik window, brate, šta je ovo? Kon bio. Microphone muted. Jao, kako se desilo sada, nije uvijek. Nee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 
E, primaju se. Evo jedna hero MK za boost u loveru, a? Ajde, može, ajde, daj. Kupujem smoke, kupujem smoke. Rešit ću rundu, brate, 100%. Evo vam fleševi, ja... da date sa... To kupujemo ili? Ne, ne. Hero MK samo. Ja sam uglavnim na sljedeću rundu, nema vezu. Ajde, flash mi. Ajde, ajde, on, on, on. U smoke za kraće, ljudi. Krampi, zašto kretem. Kretem, kretem. Jeto, kušo kraće. Pao, a. Kraće, Jan. Još jedan prošao kraće, ljudi. Pao. Još jedan kraće. U smoke. Ja, ko je runda svojke, prozovi svojke. Pušani me da rešim, bri. Daj mi kalaš, neće, jo. Bar sam ja jednog treba. Nini pogled u underlik. Kamo skuko i frajeri. Treba. Slagerice, da, e, pa aj sad bi mogli da damo poflash za ulicu, daću ti poflash flik. Daj, daj, daj. Daj flash za mid, ja dajem smog za ikon i dajem ti poflash. Nije smo otvorio prozor. Čekaj. Da li produženi short? Može. Da. Može ispod kona, pazim. Pokali prozor. Zapavili za kutije jedan. Daj, taj. Idem tiket, može konda u... Kuća pao. Može konda u... Jedan je mid sigurni. Kon ušao! Pao! O, to... Kuća ništa. Može još jedan kam idu. Držim ja kon. Uki jedan flash za mid. Pa ništa, ništa. Sam peckam, brat. Jel mogu džunglu dođi? A može... Gdje sam ga čuo? Ulica, ali gdje si ga čuo? Jebote, čuo si ga. Kako te pa tepo? Kako mi je otvorio mi je, brate. Čuo sam nešto, brate. Šta si čuo, brate? Čuo sam neki skok. Skočiš kon, brute, da te pokrim iz windova. Raširit će oni kao neandertalci sad. Dvojke, otvori ti smak kon tu, sam ne znam, sam se. Hvala, flash sa ađeli. Ide, ide, flash. Smog za kasno, top mid. Flash daju. Dajem vatru iza kutija. Pazi under, brute. Nije niko, nije niko raširio. Jedan prišao bro. Imam under sa. Pao under. To je to. Daću me. Gori, gori je lik neke. Gdje vatra bila? Iza kutija, iza kutija. Cat, cat to klik. Pao cat. Kad reloadiš i neće da puca od.
B. Kurica rad. Street is making. Iskočio je još jedan. Street is producing sinners, bre. Potirao sam. Pa. Bravo, momci, kako vi igrate. Kako sam se odbranio, bože me sačuo. Nisi me vidio šta sam radio. Street is giving birth to sinners, bre. Bre. I ja sam, and I am one of them. What we do, guys? Evo ti pitu, ajde. Ajde, brat, ajde, kad sam se prepalilo, ćete iz ulice vidjeti, ajde, može. Dodam topko, na. A može, brat. Daću ovaj bez gapa, des. Ajde, daj, momci, da ima meni neko da koluje, brate, ja bi bio najjači. Dao sam odmah, brate, požurio sam, ne znam zašto. Uuuu, odmah dao, brat. Čuti, čuti. Ništa, trčim iz kuće, brat. Prepalilo sam se. Ode, fresh, da ti kad... Ster, džungla, džungla, u smoku mislim da je. Lijevo u smoku, lijevo u smoku. Džungla. Još jedan. Kon je jedan. Konu. Čekaj, polako, smiri. Kon živ. Kon, kon, kon. Oj, ste, ste! Bravo, ulica rađa, grešnike! Bravo. Sve odkuko, samo odkuko. Evo, vrate. Kako sam i pusar bez kevla. 265 treba da bude mrtav još. E, ajde sam da ne umremo od iglova. Ajde, vrati, imam instant. Slušaj me, daj instant, Svojke, daj mi flash, idete dva kuća, dva ulicu. Izbaci mi flash iza tebe. Dva kuća, dva ulicu, imam kuća, evo ti flash. Evo ti smoke. Reću vam kada da idete. Ajde. Kut, ajde ti, pa tu, glavni. Može, zapalili su oni nešto, života mi nešto zapalili. Vozi, vozi, slobodno. Može, a? Da, da. Ništa, tiket. Jedan u... Daj to pro. Kuće, kuće jedan. Kao iz kuće. Dva, ters. Ne vidim se te. Drži on džunglu ja, kroz. Ide plan za kon. Kon je bio jedan. Ja znamo da. Kon boostovan, kon. Tiket, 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 tiket. Pa, pa, pa. Pa, džunglu. Kon. Kon, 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 žandam, vandam, žovak. Živ mi ti. Živ mi ti, imam instant. Evo ti drop svaki. Može im jedin nešto. Slušajte me, brute, brute, uzmi Mak-10, zaleti se Rush B, idemo walk mi iza njega. Kad bude zakovrno. Kaže, daj bombe prve ili... Dajte mu tamo flashe i ja se pomidu. A trpaj sve vatru tamo za pali. Ostavi mi flashe. Flashback! Throwing a flashback! Ulazi flash, brate. Under, puša, brate. Pao, under. Ne vidim ovog na B, nigdje, brate. Backside, backside. Backside, like. Pa nije, bench. Bench, bench, bench. I kraće, ja. Bench i kraće. Backside! Kraće, blizu. Backside. Stižem, momci, samo preživite. Backside, Leo. Jebem ti tele. Pitam backside, Leo. Daj mu vatru za desni backside. Leđa sam pikao malo. Levi backside. Malo ide. A što vi niste stali samo jedan da daje flashevi da držite push? Objasnite me, što se čudiš ti iz undera, što te treba da ti crtam sve? Ma zato što sam ja dao flash. Ništa, kupujemo, kupujemo i ja isto kupujem kalaš. Nema veze. Idemo, momci, ajde, opušteno. Daću window light. Zapamtite samo pesmo, brate. Street is producing sinners, bre. E, Slani, imam lampu, znam sačke. Palio prozor. Ima vanvej u prozoru. Hoćeš lampu, Slani? Jebem. Proći KB, da ode. Da, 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 da. Čekaj. Čekaj, brate, sada. Dobro, čekam, brate, mi si nervozan. On kuće. Prihvaće, prihvaće, ster sad. Baš mi dole. Ster slik. Trebam stairs. Da li još jedan prošli? Pinkovo me jeb. Stairs. Stairs još jedan. Čekaj, ubit ću ga iz kuće ja. Ajde, ko će puša. Dva mid, prozor i kon, prozor i kon. Ej, jebi ga. A, taj. Blizu rampa! Ali imaju bombo oni tamo, a? Ima, ima, da, da. Da, ima, ko ima, ovo je lik sa B ili? Ne, nije, nije, nije. Ovo je sa rampe, vrlo. Ma nema šanse otiš toliko dole.
Pa videli su da nema bombu levo. Videli su da nema bombu levo. Šta je ovo, brate? Snajper sam ubacio tamo. Se tripuje malo da ću iz kuće da dođem. Baš se dobro tripuje, a? Uzmi snajper sa čovječa. Gleda stream. Ono, a da će mi da ovaj timing, ne ovaj timing izole tu, a Minio je bio stairs, taj lik. Šta je bro ove? Išak. Piro, brate. Ma. Pa kako ti trčiš i skočiš ovde, objasni mi, u levo skreneš? Unlucky. Smo full ili... Pa ka, ne, pa nemoj da me pali neko, brat. Full eko, lagani, brate. Eko, eko, ajde. Lagani, da se ovo vine. Move it, move it! Znate, skoči lik tu i odjednom će on u levo dole, brat. Ajde, no, sramite se mu, ja i brut, da ga pecne. Ajde. Pecne se, pecne ga super fliksa, da to ima. Ajde, se pitu vi. Niko je under game, brat. Under game. Prozor. Panu. Desno. Drži petu kalaš, daj mi neko bolno. Šta hoćeš da ti dam dati? Šta god. Evo, mak ten, a? Ljudi, idem da napodem lika na B. Daću late win. To je 100% sređeno. Imate smoke još, ja tu. Jer mi drži neko under možda, a? Držat ću ja. Smoka ću... Window sniper. Ide top con smoke. Da sam ja, da sam ja top con. Ej, jeb. Bavili se kuću. Ne, stijaš, ne drži rampu i dalje. Good, brat. Pao na belik. Under! Under, ti slušao, Juri tebe pet. Traži me za kuće. Ma ne, očekuju te slime. Palio je TV. Bravo, džungla, verovatno, jedan. Under, under, da, da, i TV, under i TV, jedan. Jel oni imaju bombu, a? Ne vjerujem da ima. CT lik. CT, under i kuće. A, čekaj u mene, vrati. Čeka me ovaj gospodin. Encač. Al čeka ovo, vrati. Čekaj kod bombe. Pa nemojte, braću, da oni su pušovali. 2-2 under, brud. Ne možeš, ne možeš ga pogodit, brate. Rekao sam da ću ubiti ovog lika na B, ali vi niste uradili vaš deo. Prv lik je prodao. Ma ja prodao, brate. Šta si uradio? Umro u ulici lik. Eee, svojke. Ajde. Dođi da mi da neko boost, stop me, dubim kon. Dođi, ajde. Ja imam flash. Hvala si ga inhalo. Dođu vam Virtusa. Čekaj, nisam sve. Pa... Mrtvi smo uvrati. Kraći, ako gorila si. Priđite ljudi, da dam flash. Ja mi imam flash, Peco. Reću ti kada. Priđi flik. Pušova će, ajde tu. Ide po flash blizu, može Virtus. A, dao sam ovaj. Šta? Šta čiri? Kako misliš da pikam ljubite, brat? Ako mi daš u oko flash. Pa, dva, Firebox i ticket. I AWP ispred džungla. Drži cross window-a. Da, da. Svojke priš sam, sad ću dubim džungu. Ajde, ja ćemo se ja dubim. Ticket lik. Happy. U kuhinji. Firebox i dalje, ti si pustio tamo, a? To je taj lik bio što je bilo. 78 in 3, fuj, bet. Ovići, sad ćemo. Microphone activated. Evo da kupimo, brate. Ovo će da skoči negde. Može insta window, samo ubit ću lika mi. Može, može. Ništa flash, ništa. Jedem ja kao guslat. Držaj ću ti konja, ako ti koji gore. Imaš smoke, imaš smoke. Uzi ću ček. Ide, man. Daš zani mid. Niko nije raširi. Dobra, dik. Da, da. Ide flash ti tebe. Daj. Ispak kona je jedan. Kona je skočio. Kona. Pao, stajem.
Daj mi boost, daj mi boost. To je lik sa... sa mida što je bio. Ne vidim lover. Nema lover. Palim desno window, ljudi. Polazim ja ka rampi. Aj, možda uđe ovak kuću opet, čekaj. Smokam top con. Smokujem ja window. I'm throwing smoke. Slučimo samo ova, vrata, neko ne uđe lead con. Ajde, može. Oko u shadow. Flashbang. Kič na AP. Pao stairs. Ide prema A, ide CT ja mislim. Još jedan shadow bio. Kylie. Ne znam. Pa da idite ka, idite ka. Dajte samo flash. Part 1. Ajde za men. Zatrču lover, zatrču lover ti brate. Ajde. CT 1. Da te čuje taj skraći. Da, da, trču. Pao ispod, može tika da bude. Rotira ovaj, CT. CT, CT, CT. Ja sam izgukao skroz. Kraće bio rike. Može da sa tiketa da pikuje. O, rekao da kiču. Doći ću top mid sad. De plant. Port Fireball. Pao CT. Jel da kon? U džungli lik, u džungli. Dobro, dobro. Levo džungla sada. Okej. Okay. Sa leve strane Fireboxa ti je... Okej. Okay. Nije cross oka sajtu još. Dobro, držim prozor. Stairs. Stairs. Plant levo, jel? Da, da. Da, da. Ja čuti odavde, brat. Čuo si ga, brate, alo. A nisam! O jebote! Ja ne znam, nisam čuo da sam glup ili nes... Dva put je defa lik. Onda sam glup. Ništa, ništa lagano, ajde, šta se radi. Jebi ga, ide za window. Smoke. Ne dajem top mid. Da, nisam. Prvo ću da nabodem, da, da. Ja ću još dole ovdje. Možeš vidjeti možda under skoči opet. Top con. Da, under one way, under one way. Ah, side pao lik. Gdje šta je dole? Na kući lik. Na kući i džungla. Jedan way ljudi. Džungla, na kući 10 kelta. Da, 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 pao je. Idi na, idi na B, brute. Da, da, idem. Prošao je... Pazi da ti nije blizu lik. Probaj da se javiš da... Bravo! To je to. Od ove dvojice 1-10 jata sigurno. Da će jedan plant. Ma da ti stej. Gdje si ga? Pa da. Ajde pe posljednji. Bravo, bravo, bravo. Ja znaš da nisam skorčio slani, ubio bi ga sigurno, ovako mu dam 95 in 3. Jebi ga, jebi ga. Daću jedan kalaš. Ljudi, jel možemo rush iz ulice možda? Uzet ću makten, sad nisu bacali ništa, samo me gasi drugi lik. Gasim ti, ja. I dajte antene i to je to. Ja gasim iz ulice, iz kuće. Oni što mi bacali. Veći lik, veći levo iz lik. Pa gasi drugi lik. Pa gasio sam, ne znam, smog to odbio od svijeta. Bliže je, daj. Prišao. Pa. Taj korak, da izvlačim. Sniper u džungli, brat. Microphone. Jooooooj. Prišao još jedan. Tomam se tu. Pa sad flash za ulicu, brate, kasnije. Nemam flash, aha. Dao sam ti ja. Respawn. Vizu ti je već. Gdje je on oš? Ja me tako. Treba je neko samo da sipa fleševe ljudi lampe. 2-3 da baci. Pobili smo bi sve. Ali nema veze, nije se ni ugasilo. Imamo half, brat. Da, da. Probamo nešto po desert.
Aj, lagano, lagano, jebi. Vraćaj tu lice, ubit lik odmah. Vraću window late. Pali ću pušu i mid. Vidim ja se flashim lower, bro, pravom na ovo. Da, sam window. Flashback! Auto sniper ima u windu. Vidao. Ulica, stairs. Sniper. Ha. Auto sniper skoče kon. Vidi. Matis. Tu sam bombu, dolazim kod tebe. Heavy backside. Verit ću samo under pa dolazim. Dolazi ti jedan kraće. Kraće priša jedna. Ćao, čao, Jure. Evo, brate. Tambure na stranu. I backside ljevi. Evo, bench, bench! Rata te sa autosniperom. Ajde, postoji se sniperom kon da držiš. Daj flick insta window, imaš odatak? Ajde, idi, idi. Nemojte top mid, yes. Samo window, idite dva iz lovera, slobodno. Go, my brother! Where's smoke? Matra za ulicu. Idem iz lovera. Ali kutija, možda i mid puša. Ne pikuje konnik, može under da bude. Daj mi boost, daj mi boost top mid. Mislim da je iza smoka. Igraju setup, dao iz kona... Ispod kona, dao mu flash, pas blizu. Ulicu uz ulik. Drži window. Kon, vidam me. Praća, pao, čekaj dajem smoke za window. Flash za kuću B, dali. Pao! Kuću B pušalo. Kuću B pušalo. Frag se ja po bombu. Ne, moj brate, najbitniji frag koji treba da uzme. Kuća, CTI, kuća! Kuća B? Dahtle te je ubio, brate. E, bomba, možemo short ako hoćete. Ja sam stairs, ljudi. Pazi, window fade-ovo. CTI kuća, a? CTI kuća, bili. Dajte samo smoke, dajte smoke za window i za blade-e tu, možda ubije slani. Firebox leak. Ja ne pikujem, brate. Heading a fire. Gledam ja under i short ako dalje priđe. Dalje o fire, olik ja mislim. Gledam reći, nemam pojma, brate, sad sam skoro zbunjen. Aj, iskoristite taj smoke za džunglu, brate, isplitujte, a imate, mislim, lika... Ajde, flashao sam samo. Možda i ninja. Rakete, CT ili ninja. Heading a CT. Ninja, ne vidim ništa, brate. Antam ja, drži rampu. Drži, rampa, drži. Rampa, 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 Tetris! Pa, držim kraće. To je taj SMP9. Držim ti cross u sajtu. Maš flash na CT? Držim džunglu, držim džunglu. Idem u kon. Dobra se krijemo ninja. Imam ja flash. Mikrofon muted. Nice! Bravo, bravo, momci. Bravo. Ajde, ovaj... Ovo ću vam ja sve, brate, samo lagano. Da sam bio uveren da lik fire, brate. Dajte po jedan drop. Daj mu flick, flick, daj brutu... Da? Boost za ulicu. Ajde. Daj insta window, slan imaš? Da ću ja. Da, ode, brate. Trši mi ovo kuća kupija. Ajde. Da ću Virtus 1. Nisu palili. Flashalo mi. Skočili su oni window onda. Na midu, jel, možeš flash? Možeš flash, flash, ne. Flash? Ne, ide, ide iza tebe. Ide, ide iza tebe. Bravo. I ti, još jedan iza tebe sam dao. Držim. Puše, puše lik. Puše kuće i firebox. Dva. I tri možda. Ja. Prozor jedan. Prozor jedan, ima malo health. Ja, to je lik sa B. To je lik koji čuva B obično. Možda je ušao under, ljudi, možda, verovatno je skočio under. Hoćemo da vratimo B ili? Čekaj, stani malo, brat. Držim rampu. Dao sam za window smoke. Ja držim palatu, brat. Imaš da mi daš flash ovde blizu za kuću B? Nemam, nemam. Ah, moram da ga... Šta mi nije iskočio, pa to znaš? Onda ga žvajznem onda ovde. Moko se u tiketu, lik. Spremite se, a javit ću se na B-a. Idemo blitz iz rampa, a? Možete kako hoćete, ne znam. Imamo dva smoke i dva molija. Imam samo na kontakt ili? Da, da, kad vam budem rekao. Dobro. Samo čekajte da dođem do destinacije ovde. Ajde, ček. Ste spremni tamo? Reći vam kad. Gasio si lik. Može. Tiket jedan. Držim ti tiket, preskače. Ok, top kon. Daš ti ja, čekaj. Daj mi, daj mi, daj mi. Palim te top kon.
Pazi da nije jedan u palacu, palim palac. Smok, aj. Moraš plant brzo. Leto. Binduli, gori palac, gori palac. To je uradio Lika kroz vatru malo. Ajde Lika. Ma čak i ne bi, brat. Ajde kupimo, brate, ko će da ide na... Daj mi insta window. Držim je zandera, brate. Da li je instant, ja? Da, da. Stop mi da dam. Jesam, jesam nas. Ajde, puša, under 100%, brate. Da, stop mi. Ti standard. Puša mid. Puša, puša mid. Potrošili dve vatre za ljudi. Hej, brate. Možemo split ako dođete iz kona. Pa ajde, under. Idem ja iz kona. Daću flash. Dva su najdalje, ljudi. Kraće, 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 kraće. AWP, ja sam. Ne, brate, na sedmi da je lik. Leder lik. Kuća B, leder. I ovaj brat me očekuje ovde negde, on je negde. Ja sam imao rundu, brate, da ubijem ovog na midu i imamo rundu. I ja sam imao rundu da ubijem ovog na midu i imamo rundu. Može neki insta window, a? Ja nemam spawn. Root može dat, može. A nemamo da, da. Mogu spori da. Ono ću dođu vajzer ovog na B. Ja sam imao išću. Neću. Ište išću. Da sam late window. Može Virtus. Gde sad? Da, sam popran. Dole mida. Mida, ubijam. Ne, mida, ubijek, smog. B, retard sa out sniperom B. Mokali palat. Pazi window desno, brate. Kon. Ej, da je window sad. Pao stairs, jedan firebox. Bac mi flash flick. Čekaj. Ubiću ti ja tog firebox. Da, ti vi... Kugla. Tipo. Ne znam gdje. Tipo, tipo. Vidi ga, on trči vati puca svojim. Ja jebi ga. GG, unlock. To je to od mene, ja ne mogu više. Ljudi pobedili. A da. Mrtav sam. Normal. Ne mogu, ne znam sve. Šta je tu, ajde. Šta je tu, je, hvala ti brute za gamer. Hajde, hajde. Hvala vama. Ne, brate moj. Hajde. Ne, ne, hvala te. User disconnected from your channel. Ono rundu, brate, smo odradili kriminalno. Šta smo izgubili? 3-1, ja mislim, odlika. A šta da se radi? Život šta ide dalje. Šta se radi kad sam glup? I život ide dalje, brate. Lopta je okrugla, brate, i život ide dalje. Hvala vam ljudi za gameove. Ubi me glava. Ima da jedem nešto. Šta, ajde du. Ajde, brate. Ajde, čao, čao, momci. Ajde, čao, čao. User disconnected from your channel. Gde si Kotromaniću, ja sam bolji pevač od tebe. Ljudi, to će biti to od mene, idemo da raidemo od duplikata. Hvala vam što ste pratili. Budite mi dobri. Čujemo se, Bože zdravlja, sutra. See you.